Pozdrav za sve vas koji nas pratite i gledate. Današnja emisija je mesečna prognoza za septembar. Emisiju krećemo sa aktuelnim znakom na nebu. U pitanju su osobe rođene u znaku Device. Krećemo prvo od poslovnih dešavanja i ići ćemo taksativno one najbitnije i najvažnije datume na koje trebate da obratite pažnju. Na datum 2. septembar, kada je poslovni plan u pitanju, trebalo bi obratiti pažnju na onaj deo u ponašanju gde vam nešto govori da li bi trebalo da povučete određene poteze ili da malo sačekate. Obično se situacija
odvija u tom planu da želite ipak da malo posustanete i da ipak malo usporite dešavanja. Znači, malo sumnja više radi, bolje je sumnju pustiti da profunkcioniše, nego da pokušavate preko nje da određene stvari živite. Znači, usporite se malo u odlukama na poslovnom planu na datum 2. septembar. 5. septembar je već tu da vam pomogne da u vezi sa određenim poslovnim planovima imate takve poteze da se osjećate sigurnije. Krećete korak po korak, malo mirnije, staloženije, ali barem ste sigurni u korake i dogovore koje pravite. Zatim dolazi datum koji je bitan za finansijski i za materijalni moment. To opet na datum ponedeljak 6. septembar dovodi vas dotle da finansijska i materijalna strana iz kako unutrašnjeg stanja, tako i preko spoljašnjih okolnosti govori da također treba malo biti oprezniji i malo sporiji u vezi sa odlukama koje su vezane za finansijsku i materijalnu stranu. Na datum također 6. septembar, koliko god da opet ta finansijska i materijalna strana vas dovodila u neku situaciju da sumnjate, vi imate kao kontra moment odnos između pozicije Marsa i pozicije Plutona koji kod Devica proizvodi hrabrost. Nije ona još toliko intenzivirana na spoljašnjem planu, ali vam na unutrašnjem momentu daje osjećaj da ipak nećete tako lako popustiti, da bi na isti taj datum 6. septembar kroz odnos koji je povezan sa isključivo finansijskim okolnostima i tog nekog višeg sretnijeg tipa, shvatili da je postojala jedna vrsta opravdanog razloga to nešto što ste taktizirali, a jednim malim delom i rizikovali, pa ćemo reći da je datum 6. septembar jako važan moment za finansije. Zatim obratite pažnju na datum 10. septembar, on bi također mogao biti važan za finansijski i materijalni plan, zato što od tog trenutka razvijate neku malo širu logistiku, malo vam se opuštaju negde energije i bolje se krećete, bolje razmišljate. Na datum 15. septembar koji je povezan baš sa fizičkom poslovnom energijom, počinjete da usvajate neke nove navike, prelaskom Marsa u znak Vage, Device postaju praktičnije i sigurnije u određene poteze, oni možda jesu jednostavnijeg tipa, ali nose unutar sebe snagu. Na datum 17. septembar imamo odnos kvadrata između Venere i Saturna, tada se na nebu opet dešava jedan trenutak koji Devicama stavlja takvu situaciju ispred njih da moraju u vezi sa ulaganjima i sa određenim stvarima koje u tom trenutku kupuju, prodaju, morate biti malo obazrivi, morate pripaziti u vezi sa vašim ponašanjem, a isključivo je vezano za finansijski i materijalni plan. Zatim dolazi jedan jako značajan datum, možemo ga vezati za vrlo značajne i važne informacije koje postižete na datum utorak 21. septembar, jako bitni dogovori, jako bitna dokumentacija, jako bitni planovi, to je ono što će vam omogućiti da otvorite se ka nekim novim stvarima, iako samo dan posle toga postoji jedan deo zbog kojeg biste htjeli malo da povučete ručnu, da ne biste sa tim 21. septembrom, što se kaže, previše poleteli, da se ne biste previše opustili. Na datum 23. septembar opet imamo jednu aspekturu između Venere i ovoga puta Urana, koja na finansijskom i materijalnom planu govori koliko imate dobra zapažanja, koliko imate šire vidike, koliko imate momente koji se mogu s jedne strane lako pretvoriti u gubitak, ali isto tako je vrlo lako pretvoriti, znači prvo u dobitak, ali onda i u neki osjećaj gubitka ako se ne samo savladate. Znači morate povesti računa kako se ponašate sa određenim transakcijama i kako se ponašate u poslu, pogotovo tamo gde ne umete da se zaustavite jer prosto želite više od onoga što ste postigli. Znači rezultati mogu da budu vrlo značajni, ali morate znati meru kad da povučete ručnu i da se zaustavite, da ne idete preko svojih mogućnosti. Datum 25. septembar je bitan
itekako na poslovnom planu, tada se iz vašeg prirodnog polja navika, iz prirodnog polja bitnih i važnih materijalnih koraka događa jedna vrlo važna aspektura koja devicama daje osjećaj da su povukli važan poslovni potez. Na datum 27. septembar budite obazrivi kada je u pitanju opet dokumentacija, papirologija, čitajte dobro ono što je napisano, gledajte šta ste dobili kao neki dokument u vezi sa poslovanjem i malo sporije razgovarajte sa ljudima ili je potreban mirniji razgovor. I datum posljednji koji je vezan za ovaj poslovno materijalni moment, 29. septembar, malo također opreznije u vezi sa nekim trenucima koji govore o nekom napretku, o nekim kvalitetima, o nekim vrednostima koje vam se događaju na fizičkom, na materijalnom planu kao potvrde, ali ima mnogo više nečega u najavi nego što se spustilo na materijalni plan. Energija jeste stimulativna, ali treba još biti strpljiviji i biti trezveniji dok ne dođe prava materializacija, znači dok nešto ne postane sigurno i dokazano da je uspelo. Kada pređemo na emotivni i na ljubavni moment za device, prvo ćemo istaći datum 2. septembar, tada se na nebu događa nešto u ljubavi gde morate da povedete računa da neke sumnje vaše prema vašem partneru ili određeno vaše ponašanje ne izazove kontraefekat kod partnera, to su trenuci kada nastaje nepoverenje. Na datum 6. septembar, ponedeljak, može se dogoditi jedna situacija koja govori o nekoj vrsti ličnog, previše ličnog pristupa, nešto što hoće da izazove ili kod vas ili kod partnera neku vrstu situacija koja liči malo na neko sebično, previše privatno stanje. Gledajte da ne budete to vi, lakše ćete razumeti partnerovo čudno ponašanje nego da vas uhvati to stanje, teško ćete se iščupati sami sa sobom, a i partner neće vas možda baš tako lako razumeti u nekom obliku, nazovimo neke sebičnosti ili previše okrenutosti sebi. Zatim dolazi jedan jako bitan moment, također sa 6. septembrom, u pitanju je moment kada se iskupljujete, popravljate svoje ponašanje, a onda zatim na isti taj datum 6. septembar, također verovatno zbog nekih tih uvida i nekih prevazilaženja unutrašnjih stanja, situacija se drastično popravlja. Sa datumom 10. septembrom također možemo reći da se na ljubavnom planu kada pozicija Venere uđe u polje komunikacije, device ponašaju daleko iskrenije u odnosu na svoja duševna stanja. Sa 15. septembrom ulaskom Marsa u prirodno drugo astrološko polje, vaše ponašanje također postaje praktičnije, smislenije, vaše ponašanje postaje jednostavno u skladu sa određenim unutrašnjim duševnim spontanim impulsima, mnogo prirodnije se osjećate zato što spuštate određene događaje na materijalni plan i vidite da je to u redu. Povedite malo računa oko 17. septembra, tada ste opet u stanju da zbog određenih situacija koje želite da iskažete kroz komunikaciju i kroz neko dešavanje, malo intenzivirate neka stanja kao da se nešto mora i kao da je nešto vrlo neophodno, što može izazvati kod partnera osjećaj da ste ga pritisnuli nekom vrstom želje da se nešto učini i uradi onako kako ste vi zamislili. Zatim dolazi odnos koji dolazi sa datumom četvrtak 23. septembar, tada može doći do onih trenutaka kada ni vi partnera, ni partner vas jednostavno ne osjeća na fizičkom planu, nego je svako u nekoj svojoj duševnoj suštini, pa su česti, da kažemo, kraći razlazi među partnerima. I onda dolazi datum 25. septembar koji je dobar za neku vrstu iskupljenja, znači moment u kome pokazujete da ono što ste unutra tražili unutar sebe ili partner unutar sebe je nekako dobio, pa se to na fizičkom i na materijalnom planu opravdava se onaj moment u kojem ste bili malo, tako da kažemo, ograničeni i previše svoji, i onda dolazi jedan moment koji se javlja sa datumom sreda 29. septembar, tada možemo da kažemo da se određene okolnosti poravnavaju i stvari izgledaju mnogo prijatnije i mnogo bolje. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu ćemo da prvo obratimo pažnju na datum četvrtak 2. septembar, vodite računa u vezi sa vrtoglavicama i svim stvarima koje se kao zdravstveni problem javljaju
u manifestaciji, znači negde predela glave. Zatim obratite pažnju na datum ponedeljak 6. septembar, tada negde je najjači domen opisan sa grlom, sa krajnicima, obično su u pitanju neke upale ili krajnika ili vratnog dela kičme ili samog vrata. Obratite takođe pažnju i na datum petak 10. septembar, tada generalno postaju osetljivi respiratorni organi, ali isto takođe skloni ste i sa rukama da imate neki problem, pogotovo ako ga imate hronično. Oko 14. septembra obratite pažnju na stvari koje bi opet mogle da imaju veze sa glavom, vrtoglavica je u pitanju i ljudi koji imaju problema sa očima takođe da obrate pažnju. Na datum sreda 15. septembar obratite pažnju opet na sve neke stvari koje pojačavaju deo tela koji ima veze sa vratom, sa grlom, sa krajnicima i ovde se takođe i pojavljuje moment u kojem malo snaga može da vas izdaje. Zatim imamo datum 17. septembar, tada se na nebu formira jedan aspekt koji devicama opet, da kažemo, potencira taj moment koji ima veze sa respiratornim organima, ali svuda negde gde ste u kretanju, a ne vodite računa o svom ponašanju, vidi se da ste malo zaneseni, da ne gledate, povrede nastaju zbog toga što niste fokusirani, ne pazite kako hodate, ne pazite kako se krećete i u kakve interakcije dolazite, pa ste skloni, da kažemo, nekim opet nazovemo nekim neke infektivne stvari bi tu više mogle da budu prikazane, uglavnom se donose preko prljavih ruku. Zatim dolazimo do datuma 22. septembar, tada se na nebu formira jedna aspektura koja bi takođe opet trebalo da ima veze sa vratom, sa vratnim delom kičme, pogotovo negde sa pršljanovima. Takođe možemo staviti ovde i akcenat na donju vilicu, pa se može nešto pojaviti i u vezi sa zubima. Obratite pažnju na 23. septembar, tada se može dogoditi neka već ozbiljnija priča vezano za onaj infektivni deo i poslednji moment koji dolazi sa ponedeljkom 27. septembrom obično je vezan za nešto što ćemo kao deo tela opet vezati za grudni koš, rameni pojas, vrat. Obratite pažnju da jednostavno zbog neke svoje nesmotrenosti, ali isto tako i nekog odlaganja ne zakomplikujete neki zdravstveni problem koji vas prati tokom celog septembra meseca. Ovo je bila mesečna astrološka prognoza za device za mesec septembar. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak, u pitanju su osobe rođene u znaku Vage. Krećemo sa poslovno-finansijskim planom. Prvi datum koji ističemo je četvrtak 2. septembar. Tada se na nebu pojavljuje nešto što na poslovnom planu Vage stavlja u situaciju većih dilema i najčešće se Vage tada ozbiljno dvoume i treba da ostanu u tom nekom nedefinisanom stanju, pustite da stvari se same od sebe lagano odviju. Od 5. septembra dolazi u pomoć način komunikacije, interakcija sa ljudima u kojima ste otvoreni i polako, da kažemo, se pripremate za neke stvari koje su daleko funkcionalnije. Sa datumom 6. septembrom dolazi se do jednog momenta koji je vezan baš za financije i za materijalni plan. Budite takođe obazrivi, koliko god da imate neku ideju, koliko god imate neku viziju, budite taktični, budite spori, ne prenagljujte, ne dozvolite da vas neki adrenalin natera da brzate kako biste nešto ostvarili. Zatim dolazi jedna jako važna pozicija kroz isti datum koja konačno vas malo, da kažemo tako, ohrabruje, da budete malo sigurniji u sebe, međutim još uvek niste dovoljno spremni na fizičkom planu da se izrazite i onda dolazi kroz isti taj datum 6. septembar jedan finansijski moment koji potvrđuje da vi možete ostvariti, znači, rezultate u tom nekom poslovnom materijalnom smislu, samo morate biti daleko smireniji, daleko taktičniji, bez velikih isticanja.
Obratite pažnju na datum petak 10. septembar, tada se baš na materijalnom planu događa početak otvaranja nečega što vam omogućava da bolje napravite odnose sa fizičkom i materijalnom realnošću. Tada čovjek prepoznaje kakav kvalitet treba da nosi u sebi da bi materializovao stvari. Obratite pažnju i na datum 15. septembar, to je jako bitan datum zato što se tada poslovna energija baš uvlači u vaš karakter, u vaš impuls, priroda vašeg znaka postaje energičnija, dinamičnija, voljnija. Obratite pažnju na datum 17. septembar, tada na finansijskom i na materijalnom planu može doći upravo do nečega što vam s jedne strane govori da bez rizika nema dobitka, rizik pokušajte ipak da smanjite na neku najnižu meru, sigurno ćete napraviti korake zbog kojih niste baš najsigurniji, ali morate da gledate unapred. Onda ide jedan jako važan datum, utorak 21. septembar, odnos između pozicije Merkura i pozicije Jupitera, vrlo važan za komunikaciju, za informacije, vrlo važan za određena saznanja, ljudima stvara ipak neku posebnu vrstu sigurnosti u vezi sa stvarima koje tek treba da preduzmete. Obratite također i pažnju na dan posle toga gde kada neki adrenalin malo splasne, to vam taman dobro dođe da shvatite šta je prava realnost u vezi sa prethodnim danom koji vas je držao u nekom pojačanom adrenalinu. Obratite pažnju i na četvrtak 23. septembar, pogotovo kad su finansije u pitanju, još jedna vrsta rizika. Želite da krenete, da nešto stvarate, da nešto radite, ali shvatite da to mnogo više košta i to mnogo više traži energije nego što vi imate, ali svakako bitno je učestvovati, pa makar to bilo i maksimalno skromno. Onda ide jedan moment, događa se sa subotom 25. septembrom, odličan je za poslovna dešavanja, vage bi mogle da naprave potez koji i sam njihov karakter, ali i rezultat koji se pokazuje, podiže i vas i stvari oko vas na neki viši nivo, to vam stvara samopouzdanje i to vas u očima drugih ljudi podiže na neki viši nivo. 27. septembar je specifičan što u komunikaciji trebate više da budete unutrašnjeg tipa i da zadržite određene stvari za sebe, bolje obradite stvari u tom duhovno-materijalnom smislu i datum 29. septembar dobar je za finansijska i materijalna dešavanja. Idete uzlaznom putanjom, jeste skromno, jeste nedovoljno upadljivo, ali je za vas taj odnos između Venere i Neptuna vrlo, vrlo značajan, podiže vam se prosto osjećaj samopouzdanja u vezi sa stvarima koje postižete. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za vage tokom septembra, sam početak meseca je opisan jednim vidom ponašanja nesigurnosti, neodlučnosti i to stavlja partnerski odnos u neko nedefinisano stanje i najbolje je prihvatiti tu zbunjenost i nedefinisanost. Također, kroz poziciju koja se dešava na datum 6. septembar, imamo još jedan moment koji pokazuje da ne postoje dovoljno zrela stanja koja biste podelili sa partnerom, stvari teže da ostanu još uvek više negde unutar vas, da bi sa istim tim datumom 6. septembrom doživjeli kako vam se pojačava nekako samopouzdanje, podiže vam se volja, sigurnost, jeste to još uvek više na unutrašnjem planu, a onda kroz isti taj datum 6. septembar, kroz odnos između Venere i Jupitera, događa se taj neki trenutak da ste uspeli svoja duševna stanja da podelite sa osobom do koje vam je stalo. Obratite pažnju na 10. septembar, tada kreće jedna šira faza, jedno šire polje delovanja vezano za vaše ponašanje u kojem ćete ipak biti na početku na privatnom planu zadovoljni kako se izražavate i kako se ponašate, pa makar to bilo i godilo samo vama, kasnije će to negde i partner početi da prepoznaje. Također i kroz datum 15. septembar ulaskom Marsa u vaš znak postajete još nekako sigurniji u sebe, još više samoupouzdanja dobijate, iz vaše prirode izlazi impuls i snažna i jaka energija. Sa 17. septembrom
dolazite opet do nekih momenata u kojima morate da držite nekako do sebe, svesni ste da dajete onoliko koliko možete, istina je da je nedovoljno, ali barem shvatate da morate da budete realni u odnosu na situaciju i da prihvatite ono što je kvalitet i ravnoteža unutar vas, pa makar to partneru i ne odgovaralo. Zatim, datum 23. septembar, činjenica je da i tu shvatate koliko je potrebno da čovjek ipak bude neko vreme sam, bolje taj moment iskreno proživljavati nego projektovati određene disbalanse na partnera. Lakše biste podneli da partner optužuje vas za nešto nego da vi pogrešno postavljate situaciju u partnerskim odnosima. Zatim dolazi jedan datum 25. septembar koji je dokaz da kada je čovjek strpljiv se prosto odnosi postave na pravo mesto, čak i povlačite jedan izuzetno značajan potez koji opet podiže vaš karakter i podiže vašu ličnost i naravno da imate razloga da budete zadovoljni jer i partner prepoznaje da to što ste učinili je dobro ne samo individualno za vas ili čak individualno za njega, nego je definitivno novi moment na partnerskom planu. I datum 29. septembar interesantan je zato što odnos između energije ljubavi i energije, da kažemo, idealizacije dolazi kroz okolnosti u kojima nešto što činite i radite ne preferirate da bude u prvom planu, ne namećete partneru, ali prosto partner počinje da shvata da nešto vaše osobeno, vrlo lično na materijalnom planu, može i on konačno da shvati kao neku suštinu zašto su vama neke stvari važne. I kada je zdravstveni segment u pitanju, obratite pažnju tokom 2. septembra na određene, da kažemo, simbolike zaboravljanja. Tu se uvek javlja malo demencija, javlja se neka amnezija, pogotovo kod ljudi koji imaju već takve neke tegobe od ranije. Znači, mogućnost da nešto izgubite, zaboravite, što izaziva nekad i osjećaj zbunjenosti, a nekad i panike. Obratite pažnju i na datum ponedeljak 6. septembar, tada se dešava nešto što obično ima veze sa slikom lepote, to jest nečega što kvari neku lepotu, kvari neku estetiku. Lice je ono koje trebate da zaštitite od nekih mogućih efekata koji bi izazvali neko neraspoloženje zato što vam se nešto na licu dogodilo kao rezultat neke vaše nepromišljenosti. Obratite pažnju i na 10. septembar, tada definitivno sve što je vezano za kvalitet, za vrednosti, za ispravnost mora da bude strogo kontrolisano od hrane do svega ostalog što koristite na dnevnom nivou, što vam treba u životu, jer ovdje se često može dogoditi da koristite neispravan preparat ili neki istekli proizvod. Sa hranom se često može pojaviti neki oblik blagog trovanja u smislu bola u stomaku. Obratite također pažnju i na 14. septembar, tada opet imate neke osjećaje nedostatka sigurnosti u sebe, osjećaj da ste nešto zaboravili, da ste nešto izgubili, da ste nešto propustili, opet se više vezuje kao neki blagi dementni moment. Obratite pažnju i na sredu 15. zato što tada dobijate dosta snažnu i jaku silu u prirodi vašeg karaktera. Također 17. septembar, moment kada se iz prirode vašeg ponašanja dešava pogrešna odluka, nedobar povučeni potez zbog kojeg se kajete, a onda i sekirate i nervirate, najčešće zato što je nešto upropašteno, pa ćemo ovo više nazvati kao nekim momentom koji je na bazi psihičkog, ali isto tako hoće da izazove i neke bolne momente, oni su više psihosomatskog karaktera. Obratite pažnju i na datum 23. septembar, tada se može dogoditi nešto zbog čega se javljaju najčešće neke infekcije, upalni procesi, kod vaga se to najviše manifestuje u predelu vrata.
I obratite također pažnju na 27. septembar, tada se dešava da neke stvari vas opominju i govore da trebate da se smirite i da neke stvari malo mirnije rešavate, znači nema preskakanja da bi zdravstveni plan bio na nekom, da kažemo, dobrom nivou. Ovo je bila mesečna astrološka prognoza za septembar za sve osobe rođene u znaku Vage. Prelazimo na sljedeći astrološki znak, u pitanju su osobe rođene u znaku Škorpije. Prvo krećemo od poslovno-finansijskog stanja. Datum 2. septembar, moment kada se dešavaju se velika razmišljanja, učiniti ili ne učiniti, aktivirati se ili ne. To su trenuci u kojima mora instinktivno da se reaguje, nema mnogo prostora za razmišljanje. Morate instinktivno odlučiti da li ste spremni za određene poslovne poduhvate ili ne. Sa 5. septembrom osjećate da unutrašnja snaga, unutrašnji mentalni moment, to više izgleda kao neki instinkt, intuicija kaže da morate određene stvari uraditi na slepo, ne možete čekati logiku. Opet unutrašnji mehanizam vam daje signal da li ste spremni za nešto ili ne. Prosto odustanite ako mislite da niste spremni za tako krupne korake. Na datum 6. septembar na finansijskom i na materijalnom planu još jedan pritisak se javlja koji kaže da je preveliki rizik i da bi trebalo da vodite računa da li da se upustite u određene događaje ili da prosto sačekate nešto. Na taj datum, isti 6. septembar, polako se budi neki osjećaj posle određenih procesa koji su se dešavali u vašoj, da kažemo tako, na granici svesti, znači podsvesti, odjedanput se javlja neka hrabrost da bi sa tim istim datumom 6. septembrom se dogodio neki finansijski i materijalni moment. On jeste skromnog karaktera, ali konačno ste dobili bar približno na materijalnom planu dokaz da će određene stvari ipak profunkcionisati. Obratite pažnju na petak 10. septembar, tada finansije ulaze u vaše prvo astrološko polje, počinje da se javlja kvalitetniji instinkt, kvalitetnije unutrašnje stanje preko kojeg se škorpioni ponašaju onako kako im odgovara kada treba da donose važne odluke po pitanju finansijskog i materijalnog. Zatim imamo datum sreda 15. septembar, tada i dalje imate taj neki dubinski moment gde u poslu morate biti oprezni, sigurno barem negde u periodu skoro do početka novembra meseca, gde svaki potez povlačite, ali uvek ste u nekom oprezu, uvek ste sa nekim ipak ritmom koji ni blizu ne ispoljava vašu pravu prirodu znaka. Zatim dolazimo do datuma 17. septembar, vidi se da sve što je vezano za finansijski i za materijalni plan vam se otvara, postoje mogućnosti, ali također postoji i velika mera opreza. Škorpioni žele da istaktiziraju, malo dobijaju, ali puno dobijaju na planu sigurnosti i kontrole situacije. Onda ide datum 21. septembar, odličan je za pregovore, odličan je za komunikaciju koja jeste malo tajnovitog tipa, ali omogućava vam se da premostite sve neke insinuacije, sve neke sumnje i unutrašnje dileme koje vas muče. Također, kroz datum 22. septembar koji je vezan za komunikaciju i za informacije, obratite pažnju i dalje na sve one neraščišćene momente unutar vas koji neće tek tako nestati lako, ali će kao takvi vas držati negde na nekom oprezu, jer jednostavno u takvoj ste fazi da morate da budete trezveni i budni. Onda imamo jednu situaciju koja dolazi sa 23. septembrom, vezana je za finansijski i materijalni plan. Škorpioni
tada su svesni da određena ideja, da određena zamisao može da prođe jedino ako se potpuno predate tim nekim stvarima, ako duboko u neke stvari verujete. To jeste malo rizičan moment, međutim u te stvari se uključujete ako dubinski u neke stvari verujete, ako osjećate da je to deo vašeg dubinskog unutrašnjeg impulsa. Onda dolazi datum 25. septembar, odličan je za poslovne momente, odličan je za rezultate, ali vi to želite da ipak dobrim delom bude u tajnosti, ne želite toliko da prezentujete, zadovoljni ste kako se stvari dešavaju, znate da bi mogli i bolje, ali zadovoljni ste jer ipak čuvate neke stvari još uvek za sebe, treba vam snage, ne želite da budete eksponirani. Onda dolazi datum ponedeljak 27. septembar, tu postoji i dalje unutrašnja kolebanja, neka vrsta nesigurnosti, fale vam neki odgovori, ali samo konstatujete da bolje što se tiče informacija ne možete od onoga što trenutno posjedujete. I 29. septembar odličan je za stvari vezane za materijalni i finansijski plan, to više je neka psihološka sigurnost, više je to neki lični moment zadovoljstva nego što su to sada neke velike materializacije. Ne radi se zaista o nekom kvantitetu, radi se o nekom zaista minimalizmu, ali ste zadovoljni jer to vama mnogo znači, to vam obezbeđuje da kasnije idete nekim sigurnim putem kada je u pitanju materializacija i kada je u pitanju finansijski plan. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za Škorpione, 2. septembra vaše ponašanje je takvo da ne možete se mnogo usklađivati prema partneru, već morate živjeti svoj istinski impuls, što često dovodi do toga da vam partner zamera u vezi sa vašim ponašanjem. 6. septembra situacija može dovesti do toga da se udaljite od partnera i da doživite neke situacije zbog kojih shvatate da nema nazad, a napred još uvek ne znate kako će se okolnosti razvijati. Također 6. septembar, moment u kojem osjećate da poteze koje povlačite su suštinski deo vašeg bića i da partner tek treba da se upozna sa tim vidom vašeg ponašanja. Također 6. septembar može se reći da je određen stil vašeg ponašanja i određena upornost i želja da ne kontrirate partneru, već da pokažete da je to vaša spontana priroda ponašanja, urodit će plodom. Postoje momenti koji govore da je partner shvatio da je priroda vašeg ponašanja istinita, a ne nešto zbog čega želite svađu ili želite da budete tajanstveni ili stvarate namerno neki moment problema. Datum 10. septembar bitan je zato što energija ljubavi ulazi u vaš karakter i time emitujete i širite kvalitet, širite vrednosti. To je trenutak u kojem postajete jasniji partneru, ali počinjete da budete otvoreniji, počinjete da budete nesebičniji i to je trenutak koji vam jako znači. 15. septembar, ulaskom vašeg vladara u polje tajnosti mora da dođe nova faza vašeg unutrašnjeg prepoznavanja i otvaranja. To je još jedan od trenutaka kada shvatate da će partner dodatno uvideti neki vaš novi stil ponašanja. Potrudite se da se ne pravdate, već živite to neko unutrašnje stanje. 17. septembar, moment u kojem jasno pokazujete ljubav, jasno pokazujete harmoniju, jasno pokazujete na fizičkom i na materijalnom planu direktnost u odnosu, ali se tačno vidi koliko određena duševna stanja nisu profunkcionisala u direktnim međuljudskim odnosima. 21. septembar, moment koji mnogo znači zato što u komunikaciji prosto izgovorite neke stvari koje su dobre da se čuju. To je snalažljivost u rečima i dobar moment da se duševno stanje opiše. 23. septembar, opet dolazite u neku situaciju da shvatate da vaša unutrašnja priroda ima tek tendenciju da pokaže neke nove momente i partner će jednostavno shvatiti da ste u procesu. Pokušajte jednostavno u nekim trenucima kvaliteta i vrednosti da se previše ne opuštate, a kada imate teške situacije da od toga ne pravite dramu. 25. septembar, odličan moment da
učinite i uradite neke stvari, ali potpuno nesvesno i time opravdate prirodu svog čudnog ponašanja tokom septembra. I 29. septembar, jedan od momenata kada opet više, da kažemo, sile vam pomažu da se iskupite u vezi sa svim onim situacijama koje na intelektualnom i racionalnom planu ne možete da predočite svom partneru u vezi onoga što vam se na duševnom planu dešava. Kada je zdravlje u pitanju, 2. septembar je specifičan zato što ta stanja vezano za nervni sistem, vezano za te promene raspoloženja, moraju kao takve da se događaju, moraju kao takve da se ispolje. Vaše je da pokušate da se nekako sklonite i da ne budete, da kažem, u toj situaciji da iritirate partnera, zato što ako partner je iziritiran, onda ste i vi iziritirani dodatno, tako da sklonite se od svih situacija koje mogu da izazivaju ozbiljnu nervozu i napetost. Kroz datum 6. septembar se vidi jedna ozbiljna potreba za povlačenjem. To je taj mir koji biste mogli da nađete, ugodite sebi, to je dobro za vaše unutrašnje dubinsko stanje. Također, na datum koji dolazi sa 10. septembrom imamo jednu vrstu opet mira, opet jednu vrstu, da kažemo, kvaliteta koji ulazi u prirodu vašeg karaktera, bez obzira da li to ljudi primećuju ili ne, vama je bitno što vam energija ljubavi i kvaliteta ulazi u karakter i to je ono što možemo da kažemo da je lekovito za škorpione. Obratite pažnju na 15. septembar zato što tada vaša volja, snaga pokreće jedan vid ponašanja koji ozbiljno uključuje podsvesna dešavanja i ovde škorpioni u afektu iznenada mogu da naprave neku situaciju koja je, da kažemo tako, nagla i radikalna, dugo trpite, a onda nešto eksplozivno uradite. Ovo je moment koji isto iziskuje da dobar deo vremena provedete sami kada je god to moguće. Obratite pažnju i na 17. septembar, tada imate trenutke u kojima opet određene kvalitete i određene vrednosti koje neguju prirodu vašeg karaktera, neguju vaš impuls, smiruju vaša unutrašnja stanja. S jedne strane možda izazivate kod drugih ljudi neku kontradiktornost u odnosu na neko ranije ponašanje, sad se pokazujete u nekom drugom svetlu, ali ovo je moment u kome je važno da isto zadržite sebe na prvom mestu, jer to nešto što se vama događa, što vam prija, što vam godi, može drugima da smeta, ali vi ne želite nikoga da iziritirate, ne želite nikoga da isprovocirate. Obratite pažnju na 23. septembar, tada ste pogotovo u nekoj vrsti posebne regeneracije. Jako se vezuje za vaš karakter, za vašu ličnost, za neke stvari koje u korenu bi mogli da promenite. To su bitni i važni uvidi gde određen stil ponašanja kod čoveka vremenom izaziva zdravstvene probleme. I obratite pažnju na 27. septembar. Aspekt sam po sebi nije toliko komplikovan, u pitanju je kretanje Merkura u retrogradan hod, pa ćete prosto biti malo, da kažemo, odsutni u nekim situacijama, ne čujete, ne pazite, to može biti problematično ako ste negde na nekom putu, ako neko vas opominje nekom sirenom, nečim da nailazi na vas, malo su vam refleksi slabi, malo ste uspavani, ali ćete tačno primetiti nekoliko dana pre tog 27. septembra da vam refleksi, da su vam prosto čulni momenti malo usporeniji, pa da ne bi došlo do nekih tehničkih povreda, jer ste prosto tako možda malo sporiji, malo tromi. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Škorpije. Prelazimo sada na mesečnu septembarsku prognozu za sve osobe rođene u znaku Strelca. Kada je poslovno-finansijski plan u pitanju, na datum 2. septembar sve što će Strelac da primeti
u okviru tih poslovnih dešavanja bit će zaista primamljivo, bit će vrlo neobično, ima tendenciju ka nečemu što i tekako ima potencijala, ali su strelčevi svesni da ta ideja mora tek da se razvije. Sa 5. septembrom shvatate da određene osobe sa strane, novi ljudi, stari ljudi, ali sa novim idejama, komunikacija se otvara na nivou koji vas zaista inspiriše i zadovoljni ste što čujete to što čujete i što se na vašem intelektualnom i mentalnom planu otvaraju stvari koje su dobre za posao. 6. septembar, moment kada shvatate da finansijski i materijalni plan mora da bude kontrolisan, ne smete da se zalećete, morate prosto da budete oprezni, jeste primamljivo, treba se pokrenuti, ali budite oprezni, to su još uvek stvari zbog kojih mnogo toga treba da se namesti, nije za velika ulaganja. Zatim, takođe isto 6. septembar, odličan trenutak da se povuku neki potezi koji pokazuju da nećete biti statični sprem nekih stvari koje realno tek treba da dođu i to u dužem vremenskom intervalu, ali pokazujete da želite da učestvujete. Takođe 6. septembar, još jedan od momenta u kojima na finansijskoj i na materijalnom planu pokazujete da hoćete da učestvujete, da nije problem da nešto i unapred uradite, ali da morate imati pored sebe nekoga ko vas zaista ozbiljno shvata, znači neko mora da ubedi i vas, kao što ćete i vi da ubedite nekoga u vezi sa učestvovanjem u nekom projektu. 10. septembar, vezan je za finansijski materijalni plan, osjećate taj unutrašnji moment da vrednosti, kvaliteti i u vezi onoga ka čemu težite, ali i onoga što trenutno imate, moraju proći kroz proces, a to ne može tako brzo da se potvrdi da li ste povukli dobre poteze ili ne, tako da sa finansijama i sa vrednostima postepeno i vrlo oprezno, kontrolisano. 15. septembar vezan je baš za poslovna dešavanja, za poteze koje ćete da povučete. Sigurno se vidi da je u pitanju jedan radikalniji, drugačiji moment, vidi se da prelazite na nivo ponašanja u poslu koji pokazuje da stičete nova iskustva. 17. septembar bitan je na finansijskom i na materijalnom planu, jer vam je jasno da se priča vezano za vrednosti pooštrava i da morate da budete vrlo koncentrisani i vrlo pažljivi i ne smete dozvoliti da vas neko ubrzava. 21. septembar odličan je za nove razgovore, odličan je za momente u kojima, da kažemo, rušite sve one dileme i sve neke nelogičnosti, prosto ispravljate stvari koje treba da se ispravljaju. Na 22. septembar, pogotovo u intelektualnom i mentalnom planu, ste, da kažemo tako, neumoljivi da usporite, već želite da sve isterate na videlo. 23. septembar, još jedna od situacija u kojoj shvatate da finansijski materijalni plan mora da bude vrlo kontrolisan, zato što tamo gde počinjete i da pravite određene poteze i probijate neke granice, ljudi počinju da shvataju da ste vrlo ozbiljno shvatili neke stvari u vezi sa poslom, ali da želite da imate sve više nečega što nije samo materijalna kontrola, već i jedan poseban vid statusa u poslu. 25. septembar, odličan moment za poslovne dešavanja. Možemo slobodno reći da se taj odnos tretira kao nešto gde strelac povlači poteze koji bi mogli jako dugo da se smatraju kao kvalitet i kao baza, znači, dobrog i uspešnog poslovanja. I obratite pažnju na 27. kada je u pitanju komunikacija, tu ćete opet ići malo u detalje, ići u neke finese, imate pravo na to, gledajte samo da u jednom trenutku raspodelite taj informativni moment prema drugim ljudima, znači da u etapama neke stvari pregovarate. 29. septembar, jedna od situacija gde finansijski i materijalni plan kod strelčeva dobija onaj neki moment zbog kojeg osjećate da, iako još uvek ste daleko od nekih jakih potvrda, znači svesni ste da ipak negde kontrolišete situaciju, ne dozvoljavate jednostavno da neke okolnosti izmaknu, da jednostavno izađu iz nekog koloseka i kreću da se razvijaju nekim putem, znači koji vama ne bi bio po volji. Što se tiče
emotivne i ljubavne energije za strelčeve. Datum 2. septembar je specifičan po tome što povlačite potez koji obično partner ne dovoljno razume. Tako da vi ste svesni da to jeste značajno, ali daleko je još to od onoga što bi partner lako shvatio, tako da budite svesni razlike u energiji. 6. septembar, trenutak kada vaša ljubavna energija takođe pokazuje određene kvalitete i određene vrednosti koji nisu standardni vid komunikacije sa vašim partnerom. Takođe 6. septembar, moment u kome vaš vid ponašanja teži nečemu što samo pokazuje koliko imate volje, koliko imate unutrašnje neke snage, to prosto izlazi iz vas. Smeta vam ako partner baš u potpunosti negira taj vid ponašanja, iako vi ste svesni da je to otišlo predaleko u budućnost, znači vi ste ipak neko ko želi da bude prihvaćen u tim vašim pokušajima da se naprave neke važne stvari kao garant za budućnost. I takođe taj isti 6. septembar, odnos između Venere i Jupitera, nešto što pokazuje da strelčevi i tekako donose rezultate, samo bitno je da ih neko ne omalovaži, da ih neko ne sputava, da ih neko potpuno ne ignoriše. Obratite pažnju na 10. septembar, tada se pojavljuje trenutak kada vaše psihološko stanje počinje jako da dominira, povlačite se, ali i dalje zračite. Odjedanput gledate kako se ljudi ponašaju kada se vi malo povučete unutar sebe, dok sa 15. septembrom pokazujete da se samostalno, lično, bez aktivacije drugih ljudi, bez aktivacije partnera ili bitnih i važnih osoba, vi samostalno jako dobro funkcionišete. Obratite pažnju na datum 23. septembar, zato što tada pogotovo imate neke situacije gde je jasno da su sva ljubavna stanja, kvalitetna fizička i materijalna stanja, potvrde bitnosti i važnosti nekih ljudi u vašem životu zatajila, jer ste vi odlučili jednostavno da pokažete šta se dešava kada niste fizički aktivni prema drugim ljudima. 25. septembar, izuzetno značajan datum, pokazuje se koliko vi kroz odnos Marsa i Saturna živite određene stvari u koje vaša duša negde veruje i taj kvalitet se prepoznaje kod drugih ljudi, ali kod nekih osoba koji su prekinuli kontakt sa vama, prosto vi ih ne odbacujete, ali oni ne mogu da se konektuju, tako da je ovo vrlo snažan moment kojim pokazujete koliko umete da se snađete sami, iako nikoga niste odbacili od sebe, tako da ovo će biti nesvesni poziv da se emotivna i ljubavna energija drugih ljudi ponovo okrene prema vama. 29. septembar jako je bitan na ljubavnom planu, zato što tada shvatate da se taj vid nekih ljubavnih stanja u vašoj podsvesti na tih način probija, tako što samo pogledom, mirnim stanjem, u prisustvu neke osobe do koje vam je stalo, pokazujete taj nivo komunikacije koji postoji, ali ne možete i ne trebate više uraditi od onoga što već konstantno radite, već je to onaj moment u kome neko treba da vas prihvati u nekom miru, u nekom stanju koje definitivno jeste drugačije nego ono kakvo ste navikli drugi ljude da imaju prema vama. Znači, to je moment, da kažemo, nekog prećutnog sporazuma. Što se tiče zdravstvenih momenata kada su strelčevi u pitanju, obratite pažnju na 2. septembar, zato što ste definitivno došli do onog momenta da se mnogo dajete, mnogo trošite, jednostavno ne vodite računa koliko se puno trošite, jer vas je u jednom trenutku prosto zahvatio neki adrenalin. Obratite pažnju i na 6. septembar, zato što ste tada takođe u stanju da zbog povišenog adrenalina dolazite u situaciju tog nekog iznenadnog, neočekivanog umora, malaksalosti, prosto telo u jednom trenutku pokaže kao da vas nekako
je na kratko negde izdalo. To su trenuci, znači, čiste preforsiranosti. 10. septembar jako je bitan zato što sve što je vezano za vrednosti i za kvalitet ulazi u vaše psihološko i to neko duševno, dubinsko stanje. Mnogi strelčevi se zabrinu ako taj vid unutrašnjeg stanja krene da se pojačava, pa prosto pomislite da ste na psihološkom planu previše se tu nekako pojačali, pa onda imate utisak kao da izlazite iz nekih situacija, kao da nekako upadate u neku situaciju u kojoj niste kvalitetno društveno aktivni. Međutim, to je moment koji leči vaša duševna stanja. Također ćete sa datumom 15. septembrom moći da kažete da vam se ipak pojačava ta energija snalažljivosti, da iskompenzujete ta određena dubinska duševna stanja kroz neke aktivnosti, ali tu opet možete doći u situaciju da se previše trošite. Obratite pažnju na datum 22. septembar, tada se opet pojačava jedna priroda komunikativnosti, opet jedna priroda koja govori da ste više aktivni nego što je vaše telo spremno za takvu vrstu kondicije u odnosu na neki duševni impuls. Obratite pažnju na 23. septembar zato što se tada sve što je inače vezano i za hranu, i za neki hedonizam, i za neki ugođaj. Znači, tamo gde jednostavno ste sebi počeli da uskraćujete ipak neki odmor, ipak neku izolaciju, to već onda počinje da često su manifestacije zujanje ušima i blaga vrtoglavica, to je samo dokaz da trebate da uzmete u nekim trenucima malo duže vreme na dnevnom nivou ili na nedeljnom nivou, znači neke periode u kojima morate imati vreme za sebe. I što se tiče datuma 27. septembra, tada ne nešto što je sad toliko ozbiljno, ali svakako jedan od trenutaka kada se strelac otrezni i shvati da je ipak u stanju da posluša svoj unutrašnji glas, konačno se događa taj moment da inteligencija je u skladu sa duševnim stanjem. Ovo su neke stvari koje će strelčevi konačno razumeti da mora telo da se adaptira, dolazi do vašeg intelekta i do vašeg razuma ono što duša želi da vam poruči. Duša definitivno stimuliše telo, ali telo je nezaježljivo, prosto konstantno to doživljava kao adrenalin, umjesto da nekako shvatite da bi to trebalo možda da bude i dobrim delom tiha kultivacija vašeg tela. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Strelca. Prelazimo sada na septembarsku prognozu za sve osobe rođene u znaku Jarca. Kada je poslovno-materijalni plan u pitanju, četvrtak, 2. septembar, energija koja definitivno Jarčeve stavlja u onaj moment u kome su vrlo pozitivno okrenuti stvarima koje prosto inspirišu, podižu nešto na viši nivo. Vi u tome možete da učestvujete, drugi ljudi se raduju kada vide da ste se priključili nečemu što neće biti samo za vaše dobro, nego i za opšte dobro. 5. septembar, takođe jedan vrlo značajan trenutak zato što način na koji pričate, način na koji se dogovarate, kvalitet koji iz toga proizilazi ima posebnu snagu i vas raduje, jer ćete i sami shvatiti da tako bitni i važni poslovni dogovori utiču i na vaše neke nove i to ozbiljne neke nove navike koje otvaraju razne mogućnosti. 6. septembar, vezan za finansijski i za materijalni plan, svesni ste koliko sve ono što nudi septembar već na samom početku može da bude vrlo važna stvar, vrlo odgovorna stvar, može da donese i tekako materijalne vidljive rezultate i tu ćemo reći da ste svesni odgovornosti koja se budi kroz taj 6. septembar, a vezana je za finansijski i materijalni moment.
6. septembar također još jedna od situacija koja jasno govori da je adrenalin podignut na neki viši nivo, da ste već sada spremni da se i angažujete i da promenite ritam. To je ono što vam samo daje elan da krenete. Tu čak ima i nekih, slobodno možemo da kažemo, ozbiljnih nesvesnih impulsa, ali ih vi vrlo brzo prepoznajete. Isti taj 6. septembar još jedna od potvrda da će finansijski i materijalni plan definitivno se pokazati kroz kvalitet i kroz rezultat, tako da možemo slobodno da kažemo da u tih prvih 10 dana septembra je energija itekako važna da se shvati kao ozbiljna za te poslovno-finansijske momente. Sa 10. septembrom dolazi se do momenta kada sve što je također vezano za materializaciju i za financije prelazi na nivo koji vi itekako shvatate da nema ko drugi da počinje tu, da prihvata tu vrstu odgovornosti osim vas. Znači, svesni ste da morate biti trezveniji u odnosu na sve što će krenuti od 10. septembra pa nadalje. Također, sa 15. septembrom, ulaskom planete posla u vaše prirodno polje karijere, pokazuje se ta vaša neka disciplinovanost koja će vas držati skoro pa do početka novembra meseca. To će samo pokazati koliko ozbiljno gledate na stvari koje se dešavaju oko vas. 17. septembar, jedna od situacija gde vi daleko pre drugih shvatate gde ćete kod sebe promeniti neke navike i neke manire pre nego što to uopšte i stigne da se osvesti, a možda se neće ni spustiti do drugih ljudi jer ste vi kod sebe nešto promenili pa nastavljate da se ponašate tako da drugi ljudi treba da slede vaš primer, sakrili ste određenu promenu koju ste shvatili da je dobra što se desila, a samim tim pružate dobru priliku da se ljudi ugledaju na vas i ne dozvoli se taj neki moment nekih finansijskih oscilacija ili nekih, da kažemo, nepotrebnih troškova. Zatim, jedan izuzetno značajan datum, 21. septembar, odličan je za značajne informacije, za vrlo važne dogovore, za važne planove. Tu se uvek dobijaju informacije zbog koje možete da kažete da su ključne kada je septembar mesec u pitanju. Obratite također pažnju na 23. septembar, vezan je za opet neke finansijske i materijalne momente, provera kvaliteta, provera vrednosti. Ovo su okolnosti koje najčešće proživljavate sami, retki su pojedinci koji mogu da razumeju takvu vrstu kalkulacije, da ne kažem predosećaja vezano na tom finansijskom materijalnom momentu. 25. septembar, izuzetno značajan datum u poslovnom smislu, odnos između praktičnog i dugoročnog poslovanja pokazuje da povlačite takve poteze koje ne samo da na nekom širem poslovnom planu jasno pokazuju da je započeta jedna važna faza u nekom zaista širokom okviru, nego to su i stvari zbog kojih i vi primećujete da zbog takvog jednog stanja se menjate, ali i drugim ljudima također opet dajete jedan primjer koji nije baš tako lak za dostizanje, ali dajete maltene domaći zadatak kako treba na duge staze se ponašati u poslu i obratite pažnju na 29. septembar, tada će se u vezi sa tim finansijskim i materijalnim momentom opet više na nekom individualnom planu dogoditi to da vi primećujete kako određene vrednosti, određene kalkulacije se konačno nekako uklapaju u vašoj glavi, također nešto što je drugim ljudima gotovo da su im takve informacije nedostupne. Znači, to je onaj deo u kome shvatate da morate biti savjesni i odgovorni, jer nema ko vas da nadgleda. Mislim da se tu budi ozbiljan etički i moralni moment prema stvarima zbog kojih drugi ljudi će sutra ili imati ili nemati. Znači, etički i moralni moment se tu snažno budi. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, na datum 2. septembar svesni ste da ono što činite i ono što radite ne može biti
ne može biti loše za partnerski moment. Jeste da u jednom trenutku iznenadite, pokrenete određene događaje koje partner ne može tako lako da postigne, ali bitno je da vi nikoga ne pritiskate, uslovljavate, jeste da se malo javlja jaz između onoga što činite i radite, ali partner shvata vrednost onoga što vi živite i prosto ne može ni da vas zaustavi. Kroz 6. septembar dobijamo jedan trenutak koji govori baš o emotivnom i ljubavnom momentu gde su se kriterijumi toliko visoko podigli da je ovde ključ da prosto možda malo i usporite i sačekate da se koliko toliko partnerova energija bar dovede na neku relaciju, da to bude tako nešto konsolidovano, da bude u nekoj ravnoteži i balansu. Mnogo ste jaki u odnosu na partnerovu energiju. 6. isti taj septembar pokazuje da u vašem ponašanju postoji ta neka vrsta kontrole. Iako iznutra i dalje negde napredujete i težite nekim višim stvarima, postoji taj moment samokontrole i on će isto kroz taj 6. septembar, kroz odnos Venere i Jupitera, pokazati jarčevima da je partner bez ikakvih pitanja i podpitanja prihvatio da sledi neku liniju dešavanja koju čak ni vi u nekim momentima ne znate kako će se razvijati. Sa 10. septembrom, kada energija ljubavi uđe u vaše prirodno polje inspiracije, tada zapravo shvatate da ne znate koji će biti vaš naredni potez, ne znate šta će se u dubini vaše duše roditi i kako ćete nešto iskazati i kako ćete nešto reći. Takođe, kroz 15. septembar imamo neke trenutke iznenađenja, oni se na fizičkom i na materijalnom planu pokazuju kao ozbiljno značajni potezi, partner i svi ljudi koje smatrate da su vam bitni, dragi i važni na emotivnom i ljubavnom planu vide da trebaju da slede, znači, prirodu vašeg ponašanja. Zatim, 23. septembar je specifičan po tome što se priroda tih određenih kvaliteta i određenih vrednosti koja se budi unutar vas pojavljuje sada na onom nekom nivou u kojem vi vidite da neće procesi moći ni da dođu na materijalni nivo, nego ostaju kao deo vaše harizme, što jasno govori da poneki procesi unutar čoveka su se dogodili u realnosti, ali su daleko još od bilo kakve materializacije. 25. septembar, odličan moment na emotivnom i ljubavnom planu, zato što ostavljate utisak svim ljudima do kojih vam je stalo ili onim osobama kojima je stalo do vas, da to što činite i to što radite je korisno kako za vas, tako i za te ljude i tu se već jasno vidi da samo neko ne želi da pogrešite ili da posustanete ako ste već se u nekom planu ostvarili, ako ste se već odvažili, znači da nastavite u tom pravcu, jer neko vas iza toga sledi i ne želi da posustanete. I 29. septembar na emotivnom i ljubavnom planu je jedna od situacija koja jasno na tom nekom harizmatskom planu kod jarčeva pokazuje upravo one procese koje ste imali i sa 23. septembrom, kada je harizmatski moment pokazao da ne može nešto tek tako lako da se izmaterializuje, već samo se javljaju ti neki depoji kvalitetne energije koji će biti upotrebljeni, uglavnom kada je neka, da kažemo, kriza u partnerskim odnosima. Što se tiče zdravstvenog plana, obratite pažnju na 2. septembar u smislu onih situacija gde kada nešto živite i radite pod nekim nadahnućem, pod nekim pozitivnim stanjem, da možda više ne povredite druge ljude, ne toliko sebe, jer ovde zdravstveni plan pokazuje da to što ste pokrenuli, taj ritam se pokazuje da je dosta jak, pa neće vama nedostati snage, nego možete biti malo razočarani što neko ne može da prati neki vaš ritam. Ovde je više neka čudna psihološka energija u pitanju, nema neko da sledi ritam koji biste vi zadali. Tako da zdravstveni plan može biti povezan sa nekim preterivanjem, može biti povezan sa nečim gde ste se dali više nego što ste trebali. Znači, mogli bi reći neka ozbiljna upala mišića, ozbiljan zamor. Obratite pažnju na 6. septembar, tada na zdravstvenom planu opet imate neke stvari koje govore o opterećenju, najčešće se javlja problem u leđima.
10. septembar, moment kada na zdravstvenom planu kreću ta neka psihološka i duševna stanja kod jarčeva, nisu ona toliko u stanju da vas ugroze, ali počinjete da shvatate da mnoge stvari koje nosite kao potencijal, ako ih ne koristite, izazivaju unutrašnji pritisak. Zbog viška energije prosto postajete nekako nestrpljivi, blago razdražljivi i to izaziva greške. Najčešće se povređuju noge, najčešće se povređuju ruke, zato što u jednom trenutku nekako ste neodlučni i niste dobro odmerili kako da se postavite u nekoj situaciji. Obratite pažnju i na datum 15. septembar, to je jedna situacija koja opet govori o tome da ogromna snaga i ogromna energija se budi unutar vas, ali uz dobru organizaciju neće biti povreda, neće biti, da kažemo, tih nekih opterećenja, ali samo da znate, leđa, kičma, što na psihosomatskom, što definitivno zbog prevelikih fizičkih aktivnosti, znači ume da se pojavi kao simptom. Obratite pažnju na 22. septembar, tada se na nebu događa nešto što obično je instant nervoza, prouzrokovana time što ste morali da povisite ton i da viknete, tu onda osjećate i krivicu što ste tako postupili prema nekome, ali to je znak slabosti čoveka kada ne može da sačeka u vremenu da se neke stvari, da kažemo, postave na svoje mesto. Obratite pažnju na 23. septembar, zato što tada definitivno može se pojaviti razočarenje. To je onaj trenutak kada imate utisak da nešto nepotrebno gubite, da neke stvari nepotrebno rasipanje vrednosti. To je taj disbalans koji morate doživjeti kao neku vrstu kultivacije unutar sebe, morate tu energiju uspeti da nekako zadržite unutar sebe. Ako previše povežete sa fizičkim, obično dolazi do nekih razočarenja i do nekog disbalansa. I moment koji se dešava 27. septembra povezan je sa intelektualnim i mentalnim stanjem. Još jedna od situacija koja pokazuje da i jarčevi, koliko god da su snažan i jak znak, imaju te neke, znači, trenutke kada im nešto iskače iz ravnoteže i vidi se da će na intelektualnom i mentalnom planu vidi se da će se konačno tu malo smiriti i shvatiti da unutrašnji procesi koji da ste poštovali svoj ritam sigurno bi bili, da kažemo, kvalitetnije ispoljeni, ali nemate s kim da podelite nešto i svesni ste da intelektualna i mentalna tenzija, pa psihosomatika opet prema kičmi, prema leđima, znači nastaje samo onog momenta kada ne prihvatate da za neke stvari još uvek nije došlo vreme. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Jarca. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Vodolije. Kada je poslovni plan u pitanju na datum 2. septembar, sve što ćete hteti da učinite i da uradite, najbolje je da to živite u nekoj, da kažemo, izolovanoj situaciji, bez pogleda drugih ljudi. Bolje ćete neuporedivo uraditi neke stvari nego da vam je neko pored vas, da vas stalno zapitkuje, da vam smeta. Moment izolacije je neophodan zato što ono što ćete činiti uraditi je jako važno i bitno, ali ne možete da stignete nekome da nešto objašnjavate. 5. septembar, također bitan moment na poslovnom planu, pokazuje se sve ono što bi bilo pitanje i podpitanje dok ste radili, svima postaje odjedanput jasno, transparentno da stvar radi, da stvar funkcioniše. Ko hoće nek se vrati korak 2 unazad i vidjet će da ste bili u pravu. Zato je bitno da sačekate taj 5. septembar strpljivo i smireno i sa nekim, ako je potrebno, čak i malim skrivanjem da bi sve bilo na poslovnom planu kako treba. 6. septembar pokazuje, pogotovo kad su finansije u pitanju i materializacija, da se vrednosti i kvaliteti pojačavaju,
ali da tu postoji nešto zbog čega ne trebate da se zaletite u smislu prevelike neke radosti. Jedan deo unutar vas kroz neki instinkt vam govori da budete pažljivi, da ne srljate, da ostavite neke momente da se ipak ne izrealizuju. Vi iz nekog unutrašnjeg momenta znate da ne treba da bude pun potencijal postignut, nešto tu ne bi onda bilo u redu. Zatim 6. septembar također dokaz da neke stvari na poslovnom planu opet moraju da budu malo tajnovite, moraju da budu malo diskretnije, ali se bolje sada kontrolišete u trenucima kada neko ipak nađe načina da vas malo ometa svesno ili nesvesno. Zatim dolazi kroz taj isti datum 6. septembar dokaz da određeni rezultati i kvaliteti, pogotovo na fizičkom i na materijalnom planu, dobijaju pun potencijal. Izgleda da je to tačno u ravnoteži koliko možete da se iskontrolišete kada je vaše ponašanje u pitanju. Mislim da vodolije definitivno mogu da prepoznaju te momente kako na vreme da se sklone od nekih situacija i pobegnu pre nego što situacija priđe njima. 10. septembar, moment kada se na finansijskom i na materijalnom planu događa aktiviranje polja vaše karijere, što znači da ste svesni da proizvodite i da stvarate situacije koje su zaista značajne po vrednosti i po kvalitetu i to je vama lično bitan i važan znak. 15. septembar, trenutak kada poslovna energija pojačava vaše prirodno polje edukacije, obrazovanja i širenja vidika, što nekom željom da se nešto edukujete i pospešite stvari kroz iskustvo u smislu saradnje sa drugim ljudima, što negde kroz princip neke samoukosti, jer ovo je moment koji obezbeđuje da se na poslovnom planu energija širi. 17. septembar specifičan je po tome što određeni kvaliteti i određene vrednosti sami regulišete vrlo strogim režimima, jer vi znate da je tako najbolje. Možda to čak neće biti drugim ljudima ni jasno, ali vi postavljate kriterijume pre nego ljudi uopšte mogu i da vide da ste vi postavili te kriterijume. 21. septembar, izuzetan moment kada je u pitanju poslovni plan, zato što ta komunikacija, taj način razmišljanja, ti odnosi koji se uspostavljaju sa ljudima su nešto što je vama garant da u vezi sa određenim poslovnim stvarima koje tek dolaze nećete biti usamljeni. 22. septembar služi čisto na tom informativnom planu da postavite neke mere i granice tamo gde bi neko bio zanešen onim informacijama i razgovorima koje ste napravili 21. septembra. 23. septembra finansijska i materijalna situacija je takva da na tom poslovnom planu počinjete tačno da razumete korak dalje koje su to sve neke situacije koje preventivno trebate da učinite i da napravite opet daleko ispred drugih, da ne bi određen kvalitet i vrednost koji tek dolazi, koji još nije ni obistinjen, da ne bi bio u vremenu ugrožen. 25. septembar, izuzetan poslovni moment zato što energija vaše volje, snage i upornosti se odlično uklapa sa onim delom programa iz vašeg karaktera koji svesno što nesvesno pojačava prirodu vašeg spoljašnjeg ponašanja i to je moment u kome definitivno imate razloga da budete vrlo zadovoljni kako se ophodite, znači u tim nekim i spontanim, ali i planskim momentima koji su dočekali svoj trenutak da budu izrealizovani. Obratite pažnju i na 27. septembar, to su neke korekcije u vezi komunikacija, bilo vas samih sa sobom, bilo i u interakciji sa drugim ljudima, to su neka popuštanja i neka korigovanja koja u hodu završavate i 29. septembar, moment koji na finansijskom i na materijalnom planu kaže da ćete određene vrednosti i kvalitete koji bi trebalo da budu definitivno što se vas tiče realnosti, to trenutna, pokazati da ste još jedan nivo vrednosti i kvaliteta pripremili za vreme koje tek dolazi. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za vodolije tokom septembra meseca, taj datum 2. septembar je specifičan po tome što je stil ponašanja
ili način razumevanja situacije u kojoj se nalazite takav da samo vi znate zašto ste preduzeli takvo ponašanje kako ste preduzeli. Obično ste nejasni u svom ponašanju, ali često i eskivirate situaciju jer ne želite da budete deo nečega što je prosto ispod vašeg nivoa. 6. septembar, moment kada emotivna i ljubavna energija nosi kvalitet i nosi vrednost koju vi pružate, emitujete, dajete. Neko to shvata na jedan način, vi to živite možda na mnogo većem kvalitetu nego što neko nešto uzima od vas. Ovo je trenutak kada imate više nego što vam neko može uzeti. Također isti taj 6. septembar, odličan moment da neke stvari opet preduhitrite u vezi sa time da vas neko ne povuče u okolnosti koje su daleko, daleko ispod vašeg nivoa ponašanja. Zato ponekad izgledate kao da ignorišete ili prosto ne reagujete na neke stvari koje su definitivno, što se vas tiče, nešto čime ne želite da se bavite. Isti taj 6. septembar ponovo dokazuje da u toj kombinaciji nekog vašeg individualnog ponašanja i situacije koja iz toga proizilazi, opet se budi kvalitet i moment u kojem dajete i u kojem pružate, tako da to je jedan od trenutaka u kojem imate pravo u odnosu na partnera ili na bliske i drage ljude da funkcionišete po nekom svom stilu. 10. septembar je specifičan po tome što energija ljubavi ulazi u polje koje uvek podiže kvalitet dešavanja na nešto zaista visoko. Ono čega ste vi svesni da drugi ljudi ne mogu tek tako jednostavno i lako tome da priđu, pa ponekada gledate stvari sa visine, nekada možete da budete i nedostupni. 15. septembar je specifičan što prirodom svog ponašanja, kroz vaše prirodno polje optimizma i nečega što je nadogradnje i nešto što je rast, pokazujete da sve te kvalitete koje nosite kroz prirodno polje mudrosti puštate u vaše ponašanje, ali shvatate da akcenat koji istinski živite ni blizu još nije ni ispunjen u nekom stilu koji također je opet iznad nekog, da kažemo, proseka shvatanja ljudi, znači koji su u kontaktu sa vama. Što se tiče momenta koji se dešava 23. septembra, tada se na nebu događa odnos koji pogotovo govori o tome da određeni duševni kvaliteti, određeni emotivni kvaliteti prosto moraju biti povezani sa stvarima za čije vreme tek se treba dobro strpiti da bi uopšte to došlo u neku vrstu realizacije. Ovo je moment u kome vi zapravo bi mogli da regenerišete sami sebe. Ovo je moment kada Vodolija samo i sebi poklanja pažnju i ljubav, jer sa strane teško da možete dobiti taj kvalitet. Što se tiče odnosa koji se dešava 25. septembra, još jedan od dokaza da relacija vaše dublje unutrašnje suštine i spoljašnjeg ponašanja pokazuje da se kvalitet prenosi na spoljašnji plan, da vi definitivno emitujete energiju, ali ne želite jednostavno da kažemo, objašnjavate nešto više od onoga što već živite, tako da ne mogu vaši bliski i dragi osobe biti nezadovoljni vašim ponašanjem, ali ne mogu shvatiti izvor inspiracije koja je unutar vas. I datum 29. septembar, tada se na nebu događa još jedna od potvrda u vezi sa nekim važnim ljubavnim iskustvima. Ona dolaze definitivno iz neke vaše, da kažemo, mudre prirode, čak i sama Vodolija ne shvata odakle ta inspiracija se stvara, ali bitno je da vi negde kroz ovaj odnos Venere i Neptuna koji je u prirodnom polju vašeg fizičkog tela i neposredne okoline, shvatate da priroda neke vaše harmonije tela i spoljašnje harmonije dolazi sa nivoa koji prosto samo tako, da kažemo, pratite. Što se tiče zdravstvenog segmenta, obratite definitivno pažnju na sam početak meseca, 2. septembar, trenutak koji uvek izaziva razdražljivost, nervozu, neprijatnost, opet moment u kome na vreme možete da se sklonite od onih situacija koje bi bile
bile, da kažemo tako, nekako neprijatne po vas. Može se pojaviti problem sa stomakom, može se pojaviti problem sa dijarejom. Obratite pažnju na 6. septembar, tu imamo na zdravstvenom planu situacije koje su, da kažemo, blago preterivanje u kvalitetu. Nađite meru u bilo čemu, tačno ćete shvatiti kada ste sa nekim situacijama preterali. Znači ovdje imamo višak kvaliteta koji izaziva zdravstvene probleme. Često je problem sa povišenim pritiskom ili sa nekom vrstom, znači, neumerenosti. Obratite pažnju na 10. septembar, tada već shvatate da morate da budete strogi prema sebi i da definitivno restriktivno nešto ukinete, jer shvatate da vam to može izazvati zdravstveni problem, jer vas prosto čini vas zavisnikom u vezi sa tim stvarima, tako da tu strogoća dolazi u prvi plan. Obratite pažnju i na 15. septembar, zato što je to datum kada vam nešto pomaže da usvojite nove navike, da nešto spoznate i da sebe disciplinujete. Poprilično uspešno to radite od 15. septembra. Naravno, iskušenja nastavljaju sa 17. septembrom, nastavljaju se i sa 23. septembrom kroz situacije u kojima se jasno vidi da ono što je bitno za vaše zdravlje ima veze pre svega sa nekim drugačijim, potpuno novim pristupom. Ovo bismo mogli da kažemo da unutrašnja priroda Vodolijama poručuje da totalno promene odnos prema mnogim stvarima koje su živjeli do tada na jedan način, a sada nešto traži drugačiji pristup. Imate snage, malo jeste ekscentrična situacija, drugi će vam možda zameriti što više ne radite neke stvari na način na koji ste radili, zato što onda se pojavljuje nesvesni strah kod drugih ljudi da tamo gde su vas recimo slušali, kako ste do sad radili, vi sad to tako više ne radite, a ne mogu lako da vas prate u novoj promeni. Vi morate zarad svog zdravstvenog plana da možda uradite još jednu važnu restrikciju, ali je radite nesvesno, gotovo da istražujete. Zatim obratite pažnju i na datum 27. septembar. To je otprilike moment koji je više nekog intelektualnog momenta, usklađivanje sa mislima koje su do tog trenutka bile na jednom nivou i nekog stanja koje sad traži da misli budu drugačije, jer vam je to stanje neophodno da biste uspostavili balans sa nečim što vam diktira, znači taj tempo da bi vam zdravlje bilo u ravnoteži. Ne zaboravite da je duševno stanje i zdravstveno stanje glavni preduslov za zdravlje u vremenu koje dolazi. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Vodolije. Napravit ćemo sada malu kratku pauzu pa se vraćamo ponovo u emisiju.
Vraćamo se nazad u program i nastavljamo sa septembarskom mesečnom prognozom. Stigli smo do osoba rođenih u znaku ribe. Kada je poslovno finansijski plan u pitanju, sa 2. septembrom imamo jednu situaciju koja je jako značajna u smislu međuljudskih odnosa. Tada se ribe podjednako uklapaju kako kroz sopstveni impuls, tako i kroz odgovor na taj vaš impuls drugih ljudi prema vama, tako da to možemo da kažemo da je važno da se prepozna kao jedna vrsta saradnje, znači jedna vrsta ravnoteže i balansa kada je taj poslovni plan u pitanju. Sa 5. septembrom imamo jednu situaciju koja vama nije problem da bude ispraćena u tom poslovnom smislu kroz komunikaciju gde je vama nešto jasno, a drugim ljudima nije jasno, pa se tu stvara posebno poverenje jer vi se ponašate u razgovoru lako, dok drugi ljudi tu jednostavno blokiraju, pa se javlja posebna vrsta poverenja, ali naravno to poverenje će tek se pokazati kao kvalitet kad krene neka materializacija u vezi tog dogovora. 6. septembar je specifičan pogotovo na finansijskom i na materijalnom planu, jer vi iako svesno rizikujete, shvatate u jednom trenutku da taj rizik ne treba baš da bude po svaku cenu, ali vi pokazujete da to što vi činite i radite, znači neko je u celoj toj priči potrebno da neuporedivo manje veruje i neuporedivo manje učestvuje, znači možemo da kažemo da i tu probijate neku vrstu leda u vezi sa stvarima koje na poslovnom materijalnom planu treba da profunkcionišu. Sa 6. tim istim septembrom dolazi se opet do toga da sa ljudima uspostavljate komunikaciju, da opet uspostavljate odnos, da pokazujete da želite da učestvujete, ali ne možete biti potpuno sami. Ako ćete biti sami, onda morate jednostavno i da vi diktirate procentualno mnogo jača pravila. Sa istim tim 6. septembrom nastaje i ono nešto zbog čega, barem se vi uverovate da ta iskušenja i da te transformacije su u redu za vas, pokazuje se da imate neki napredak, pokazuje se da se odatle može očekivati rezultat, samo što neke stvari su opet vama malo više jasnije. Bitno vam je da imate tu neku atmosferu ljudi, neka se oni još uvek dvoume, bitno je da vi jednostavno vidite da ipak neki taj sistem kroz koji poslujete, da on se previše ne rasipa u odnosu koliko se gradi, da se više ne rasipa nego što se gradi. Kroz moment koji se dešava 10. septembra, energija vrednosti, materializacije i kvaliteta ulazi u polje optimizma i vama je lično to bitan trenutak za materijalni osnovi, za uopšte stvari koje su u vezi sa izgradnjom. U tom smislu i u tom pitanju vidjet ćete da je to moment zbog kojeg dobijate neku podršku unutar sebe da ste na pravom putu. 15. septembar na tom poslovnom planu pojačava vaše određene poteze koji su normalni sled razvoja događaja gde činite i radite neke stvari koje i veći broj ljudi zajedno možda ne bi aktivirao, ali vi to radite i pokazujete da ste u stanju da pomerite granice u poslu, pogotovo ako na kolektivnom planu znači ste povezani sa drugim ljudima, vidite da ste u stanju da uradite nešto što ni svi oni zajedno nisu u stanju da nekako naprave. Zatim, kroz datum 17. septembar dolazi se do jednog trenutka koji je opet na finansijskom i na materijalnom planu potvrda da kvalitet i vrednost dolazi do izražaja. Počinje da se stvara atmosfera koja je drugim ljudima dokaz da vi zaista ne pričate ili ne radite ništa naslepo, već imate neki instinkt koji vas vodi. Oprezni jeste, ali rezultati se pojavljuju. 21. septembar je jedna situacija koja ponovo na nivou komunikacije, na nivou informacija u polju iskušenja i transformacije govori da možete da se suočite i unutar sebe i oko sebe sa stvarima koje nisu stabilne, ali gledate da rešite problem, a ne da od njega pobegnete. 23. septembar je upravo ona situacija koja jasno pravi razliku između vas i drugih ljudi. Ovo nije stvar nikakvog prestiža, ovo je dokaz da na finansijskom i na materijalnom planu i po pitanju kvaliteta stvari se razvijaju
upravo onoliko koliko čovjek ima duha ili koliko čovjek ima tog unutrašnjeg stanja, iako ume da nađe meru između tog unutrašnjeg i spoljašnjeg plana. 25. septembar još jedna od situacija gde povlačite neke poteze i neke se situacije dešavaju koje pokazuju da nije to tako hrabrost kojom se vi sada ističete ili nešto radite da biste bili u prvom planu, samo da biste bili upadljivi, upečatljivi. To je moment koji vi shvatate da je realan potez koji trebate da napravite da bi poslovna situacija bila u jednom trenutku još bolja. Obratite pažnju i na datum 29. septembar, to je opet jedan dokaz da se na finansijskom i na materijalnom planu rezultati pojavljuju i ovo je jedna vrlo specifična energija. Polako sa septembrom mesecom ulazimo u okolnosti koje pokazuju da se rezultati stvaraju i kroz neke drugačije odnose, a ne samo one koje smo do sada navikli da živimo. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, na datum 2. septembar ćemo reći da je stil vašeg ponašanja i ono što očekujete u interakciji sa ljudima do kojih vam je stalo, da se prosto pojave snažniji i jači izražaji. Vi kad ih pokrenete, možda partner neće biti toliko jak da vam uzvrati, ali ovde očekujete jake momente u partnerskim odnosima, možda ćete malo u nekim situacijama preterati. Sa 6. septembrom imate jedan trenutak koji pokazuje da kvalitet i vrednost koji je unutar vas nije dovoljno možda još uvek spreman da se živi na spoljašnjem planu i tu budite malo strpljivi. Sa tim istim 6. septembrom pokazuje se da je opet priroda vašeg ponašanja nekad malo više impulsivnija, nekad manje, ali pokazujete jednostavno da bi se desili neki kvaliteti, mora doći do nečega što nije bilo do sada, znači prepoznatljivo u vašem ponašanju. Isti datum, 6. septembar, energija kvaliteta i energija vrednosti, barem unutar vas, vam govori da ste svesni da će doći do tog trenutka da se određena vaša unutrašnja priroda materializuje i stvori neke spoljašnje događaje, pa ćemo reći da je taj 6. septembar jako značajan period kada se događaju važne transformacije unutar vas. 10. septembar, kada planeta ljubavi uđe u vaše prirodno polje prosperiteta i podizanja tih nekih viših kvaliteta i da kažemo neke nove životne filozofije, jasno vam je da je duševno materijalna okolnost dobila, znači, tu neku liniju koja vas zadovoljava i na unutrašnjem i na nekom spoljašnjem planu. 15. septembar je dokaz da se neke okolnosti u vezi sa partnerskim odnosima i u odnosu sa svim ljudima do kojih vam je stalo moraju događati kao neki trenuci privikavanja. Nećete vi nikog da uslovljavate, nikoga da pritiskate, ali mora doći do određenog usaglašavanja koji ponekad zahteva i, da kažemo tako, tehničko usavršavanje, nešto što se mora i tehnički naučiti da bi određena duševna suština, da kažemo, se primila u tom partnerskom odnosu. Obratite pažnju na 23. septembar, tada se na nebu događaju na emotivnom i ljubavnom planu upravo trenuci u kojima je vaš duševni kvalitet i ta neka unutrašnja suština se pojačala. Način na koji pričate, način na koji zračite, čak i vama pokazuje da ste malo iznenađeni trenutkom, znači, u kojem ste se našli. Partnerova energija je često u simbolici samo posmatranja toga kako se ponašate. 25. septembar, jedna od situacija u kojoj pokazujete da ne samo od partnera, nego i kod sebe tražite da se neke stvari koje na fizičkom i na materijalnom planu, da tako kažemo, spavaju ili odlažu neke promene, sami prepoznajete kod sebe koji su to statični momenti koji bi trebalo da se menjaju. 29. septembar na emotivnom i ljubavnom planu, još jedna od situacija u kojoj prepoznajete dubinski kvalitet koji je
definitivno ne samo u relaciji sa vašim telom, nego u relaciji sa prostorom, u relaciji sa partnerom koga vidite da se menja, koga prepoznajete na jedan način od ranije, sad ga vidite u nekoj tranziciji i tačno prepoznajete u kom pravcu bi mogla ta energija njegovog fizičkog, ali i njegovog duševnog plana pod vašim uticajem da se promeni. Što se tiče zdravstvenih situacija tokom septembra, taj datum 2. septembar je vezan pre svega za nešto što najčešće manifestujemo u domenu ravnoteže opšte karaktera. Tu su često simbolike padova, često gubitak neke ravnoteže, zato što je prisutna i neka sila, neka snaga, neka pojačana energija, pa obično tu ribe malo gube ravnotežu, jer jednostavno nisu se možda navikle na neki intenzitet. Povedite računa, pre svega isto kada je koža u pitanju, moglo bi doći do nekih ožiljaka ili do nekih manifestacija koje bi malo vas i iziritirale, znači zbog toga što se pojavilo negde na vašoj koži. Obratite pažnju i na ponedeljak 6. septembar, tada je jasno da ne možete da se, da kažemo, pomirite sa činjenicom da nešto što nije estetsko, nešto što nije lepo, nešto što nije u skladu sa nekom dubljom unutrašnjom prirodom, a niste u stanju da to lako rešite, sačekajte da neke stvari ipak se nekako malo smire. Ne pogoršavajte nešto dodatno, ako već vidite da ne znate koji je pravi način da pristupite tim stvarima, obično se onda još više razljutite na sebe i razočarate, tako da povedite računa oko tog 6. septembra. Obratite pažnju inače i na 10. septembar, zato što od tog trenutka sve što je vezano za kvalitet, za harmoniju, što će inače i poboljšati vaš odnos sa zdravljem svakako u jednom momentu, jer ćete imati pravi odnos prema sebi, to je trenutak kada shvatate kako treba pristupiti nekim stvarima. Ali, znači, tu se pojavljuje taj mirniji deo vas. Zatim imamo deo koji se javlja u sredu 15. septembra. On opet pokazuje da je jedna vrsta vaših zdravstvenih procesa govori o tome da vaše telo mora da se promeni, da morate da napravite neko novo usklađivanje između određenih unutrašnjih potencijala i nečega što se pokazuje da na fizičkom i na materijalnom planu ne funkcioniše, ne radi, i zato ne sme da bude napetosti, nervoze, već upravo strpljenja i dobrog isplaniranog vremena kako biste sve postigli. Obratite pažnju i na 17. septembar, zato što to je trenutak kada se hvatate u koštac sa problemima, pogotovo onih nesvesne prirode. Nešto što bi htelo da osujeti vašu želju da izbalansirate neke stvari, vidjet ćete da opet uz malo strpljenja, znači shvatate da izvlačite iz sebe neku ozbiljnu, neraščišćenu priču koja bi vam stvorila neki disbalanse, međutim, prilično ste pozitivno tu prikazani. Ovdje imamo jednu situaciju koja se dešava 23. septembra. Ona je još jedan od dokaza koliko, kad se najmanje nadate, podižete kvalitet. To bismo mogli da kažemo da je baš duhovno ozdravljenje, moment preko kojeg vidite da se negde u prirodi vašeg bića događa kvalitet i naravno onda da na fizičkom i na materijalnom planu ta energija mora da pokaže ne samo uravnoteženje, nego i nove vrednosti i nove kvalitete. I datum 27. septembar, to je jedna situacija koja jasno pokazuje koliko ljudske misli i identifikacija sa mislima, i to pogotovo sa mislima koje se bune, kao neki, slobodno možemo da kažemo, parazit koji se zapatio i neće da izađe iz funkcije našeg identiteta. Imate jedan moment u kome shvatate koliko priroda ljudskog bića je u stanju da se inati, i ovo je moment u kome čovek prepoznaje inat i blokadu koju sam sebi stvara, tako da je ovo jedna vrsta razotkrivanja pogrešnih uverenja i razmišljanja. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku ribe. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Ovna i njihova septembarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, to što se dešava početkom septembra
tačnije 2. septembar, to su situacije koje su baš vezane za poslovna dešavanja. Vaša priroda je tu intenzivna, energična, vaša priroda je tu spremna za angažovanje, spremna je da se potpuno prepusti i preda određenim poslovnim zadacima. Sa 5. septembrom imate jednu okolnost koja dodatno pojačava prirodu dogovora i saradnje sa drugim ljudima koji i tekako žele da sarađuju sa vama, kao što i vama znači što imate oko sebe ljude koji vam čak mogu vremenom onda pomeriti te neke poslovne okolnosti ka nekim višim kvalitetima. 6. septembar je specifičan po tome što kada pogledamo finansijski i materijalni moment, određeni kvaliteti koji dolaze od strane drugih ljudi, koliko god vi u jednom trenutku bili malo skeptični, malo obazrivi, shvatate da one ponude i oni kvaliteti koji se otvaraju su definitivno nešto što ako nećete sad prihvatiti, doći će trenutak kad će se to, da kažemo, nekako otvoriti, ali nije ta ponuda od 6. septembra, znači nešto što bi trebalo da vas plaši, ali ima obnova koji će ići laganije i postepenije. Sa datumom istim tim 6. septembrom događa se nešto što u poslovnom smislu pokazuje da je u vama se probudila jaka i snažna energija, jaka volja, jak intenzitet, tu nema nikakve dileme koliko ovnovi shvataju da se vaš trud, vaše zalaganje, ali i vaše neko unutrašnje stanje samo od sebe unutar vas primilo. Ne treba vam samo dokaz na spoljašnjem planu, već vam taj dokaz treba i on se i javlja kroz taj unutrašnji moment i to dobijate sa 6. septembrom, da ste prosto kao stvoreni za neke poslove i tu nema nikakve dileme i to se kroz isti taj datum 6. septembar opet potvrđuje kroz neke odnose i kroz neke ljude koji jasno vam potvrđuju da je kvalitet prisutan, da biste nešto mogli mnogo i bolje da radite vremenom i kvalitetnije, još uvek taj finansijski materijalni moment, koliko god je opisan tog 6. septembra kao kvalitet, nešto vas još uvek tu brine, kao da želite da budete sigurniji u svojim poslovnim dešavanjima. 10. septembar je specifičan opet na nivou finansija, zato što tada to što vas je malo brinulo ući u određena, da kažemo, kvalitetnija dešavanja, ući u neke stvari gde je nešto mnogo vrednije kada je posao u pitanju, gde se mnogo veći kvalitet očekuje, vi sa 10. septembrom jasno shvatate da iako vam se nameće nešto što je kvalitetno i vredno, vi počinjete da shvatate da morate da budete vrlo odgovorni i vi tu pokazujete drugim ljudima zašto ste bili možda tako negde u prvih 10 dana septembra neodlučni. Sa 15. septembrom očekujete da u poslovnim okolnostima imate ljude oko sebe, tim da biste mogli da zadovoljite neke vrednosti i kvalitete i bez toga ne želite uopšte da idete ka nekim višim nivoima. Ili ćete imati dobro organizovanu priču ili nećete biti povodljivi ka nekim stvarima koliko god da vam se nude neke mogućnosti, prilike za razvoj, bolji finansijski taj neki sadržaj. Tražit ćete jednostavno neuporedivo bolju organizaciju da biste opravdali taj kvalitet, znači koji biste obećali u jednom trenutku. Imamo moment koji se dešava na nebu 17. septembra. Taj moment jasno govori da ovnovi i tekako još više pojačavaju što unutar sebe, što svojim ponašanjem, da kada ste vi u pitanju u poslu nema mesta za šalu i nema mesta za proizvoljnosti. Zatim dolazi datum 21. septembar gde se jasno vidi da je priroda vaše komunikacije sa drugim ljudima takva da uz pomoć nekog harizmatskog stanja i uz pomoć tih nekih prilika i tih nekih okolnosti koje su tu negde oko vas, gde i te okolnosti trebaju vas, ali vi trebate te okolnosti, ovde tražite način da na lep način predstavite sve ono što je bitno da biste vi bili uključeni u određene poslove. Što se tiče 23. septembra, tu se opet dešava na nivou finansija i materializacije nešto zbog čega jednostavno
ne možete, tu nema mesta za nikakve ustupke, nema mesta za kompromise, jednostavno ne želite da ukaljate svoju čast, ne želite da ukaljate svoje neko poštenje, ne želite proizvoljnosti, malo ste i preveliki perfekcionista i tačno tražite da u nekim situacijama vas ne diraju kada vi nešto radite, jer ako nešto ne bude kako ste vi zamislili, vi odustajete od posla, tako da već su vas verovatno ishvatili od ranije u toj nekoj ozbiljnijoj energiji. 25. septembar je jako bitan zato što priroda vašeg ponašanja u međuljudskim odnosima konstantno se pokazuje da vi ne odustajete i da prosto ne popuštate, ne pričate bez veze, nego definitivno konstantno govorite korak po korak kako se situacije usložnjavaju, šta očekujete i kakvi su vaši dalje namere i potezi koje trebate da povlačite. Niko vam suštinski ne zamera zato što vi stojite iza onoga što govorite i što radite i dolazi datum 29. septembar, tada se na nebu formira odnos između Venere i Neptuna. Ovo je jedan od momenata koji opet na jednom dosta individualnom planu pokazuje sva ta vaša mala, nazovimo kao neka trenutna odsutnost, neka zamišljenost, neka prevelika posvećenost, to liči nekad i na malo fatalistički aspekt, fatalizam je tu negde u pitanju. Ljudi su imali već tokom i prve i druge i treće nedelje septembra da shvate da vi svo vreme govorite o tome da kad se dogode bitne i važne stvari, vi prosto morate da pristupite na način u kojem ne želite da vam se neko meša. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, na početku meseca, kroz 2. septembar, imamo te neke trenutke gde je priroda vašeg ponašanja takva da je vaša angažovanost prema partneru, bilo da je partner želeo to, bilo da ste vi nešto prepoznali, angažovanost je takva da vi ne postavljate pitanje. Činite i radite istog trenutka kada vidite da je za partnera nešto bitno i značajno. Preko 6. septembra se jasno vidi da je kvalitet u ljubavi, u harmoniji, u vrednosti, nešto što bilo da opet partner direktno šalje namerno, bilo da vi nešto prepoznajete, vi ne možete, a da ne vidite taj kvalitet. Ovakve stvari, odnos između Venere u kvadratu sa Plutonom, to je nešto što vas može dubinski da motiviše. Čak partner se iznenadi šta je to što je vas toliko motivisalo. Preko istog tog 6. septembra imamo situacije zbog kojih postajete još angažovaniji, još direktniji, još momentalniji. Ovo je samo dokaz da je nešto ipak u stanju da vas motiviše kod partnera i to se takođe opet kroz isti taj 6. septembar pokaže u tim partnerskim odnosima da partner ima razloga da bude zadovoljan količinom energije kojom se usmeravate prema njemu. Što se tiče datuma 10. septembar, kada energija ljubavi ulazi u vaše prirodno polje transformacija, pojačanih emocija i pojačanih unutrašnjih stanja, istina je da se kod ovnova može pojaviti neki oblik ljubomore ili neki oblik nezadovoljstva, ali to je onaj trenutak kada zaista ovan pomisli da partner ne dovoljno ceni tu posvećenost i angažovanost koju ste u prvi 10 dana septembra imali priliku i da dokažete. Sa 15. septembrom se dešava situacija da je vaš vladar, ovo vaše prirodno polje braka, partnerskih odnosa, toliko se pojačalo da vi u stvari počinjete da vršite jednu vrstu inicijative. Može se desiti da partner se poželi da previše intenzivirate dešavanja na tom emotivnom i na tom ljubavnom planu, ali se osjeća da je to ipak prirodno vaše stanje. Mislim da ćete uglavnom uspeti da sprovedete u delo sve ono što vam impulsivno dolazi, negde ćete se čak i osamiti kada vidite da partner ne može da prati vaš ritam, ali nećete odustati od svojih namera. Kroz datum 17. septembar imamo jednu situaciju koja govori o tome da ta emotivna i ta unutrašnja ljubavna stanja, dubinska emotivna stanja nisu baš dovoljno
podeljena sa partnerom onoliko koliko vi energije imate, ali to je već negde jasno i kroz ulazak Marsa u polje partnerskih odnosa. 23. septembar je specifičan zato što se tada javlja na nebu nešto zbog čega vaše ponašanje može biti takvo da se jasnije pokaže nervoza i jasnije pokaže neka netolerancija. Imajte na umu da je vaša energija u odnosu na partnerovu previše jaka i da bi trebalo da malo povučete se, jer nećete ništa postići ako intenzivirate previše stvari, samo ćete izazvati napetost i nervozu na partnerskom planu. Sa 25. septembrom pokušavate kroz vašu fizičku aktivnost, kroz vašu volju, kroz vašu snagu, negde malo opet intenzivirajući odnos sa partnerom, negde samostalno, i ovo je jedan od momenta kada svi vi koji imate ovna za partnera mogli biste jednostavno da vidite koliko ta priroda ponašanja nije samo planski nešto što je ovan smislio, već je to i ta harizma koja se polako podiže sa nesvesnog nivoa. Datum 29. septembar na emotivnom i ljubavnom planu pokazuje da opet postoje određene stvari koje moraju kod ovnova, znači, biti povezane sa nekim istinskim emotivnim i duševnim stanjima koje nisu uspjele da se materializuju, ali mislim da ćete ovdje imati nešto što vam ipak govori da ste barem vi svesni da ste imali dobru nameru, ali pošto su ovnovi malo tvrdoglavi i malo impulsivni, bilo bi fenomenalno kad biste ipak uspeli da shvatite da to nisu propuštene prilike, već da se to sve negde duboko unutar vas sabira i čeka povoljnije trenutke. Što se tiče zdravstvenog segmenta, naglasit ćemo datum 2. septembar takođe kao nešto gde je zbog vaše izrazite aktivnosti, posvećenosti, angažovanosti, moguće da u nekim trenucima preterujete, bol koji bi se javio najčešće u stomaku, a onda često se javlja i kao povreda sa rukama, manje sa nogama, više sa rukama. To su momenti koji govore da je ovan prosto preterao, da je intenzivirao. To je žurba koju vi mislite da dobro kontrolišete, ali taj bol u stomaku pokazuje preforsiranost ako ste uspeli da sačuvate i dobro da kažem, imate dobru koordinaciju sa rukama. 6. septembar je specifičan po tome što na zdravstvenom planu imate, da kažemo, dobre savete, imate ljude koji u jednom momentu vas upomenu i to je dobro. To je dobro jer neko brine za vas i to baš u trenutku kada nešto bi bio neki previd i onda bi došlo do povrede, znači imate nekoga ko motri i brine. Tim osobama ste definitivno zahvalni. 10. septembar je specifičan po tome što priroda zdravstvenih problema dolazi zbog toga što ste nezadovoljni, što ste jednostavno shvatili da se mnogo trudite. To počinje polje dešavanja u kojem mnogo angažovanja, mnogo truda, mnogo očekivanja, mnogo ambicija, a na kraju shvatite da ste zbog toga sagoreli. Pa to stvara nervozu, stvara takođe osjećaj da ste se potrošili. 15. septembar je još jedan od momenata kada se vidi da zdravstveni problem dolazi u balans, ali isto tako se vidi i da opet pojačava se vaš intenzitet. Znači, s jedne strane nešto ste naučili i pokušavate da idete nekako taktički, ali jedan deo vas opet proizvodi disbalans, proizvodi disharmoniju, zato što žurite, živite brže neke stvari nego što se na takav način može postići kvalitet. Zatim imamo datum koji se dešava 22. septembra, tada se na nebu formira opet jedna pozicija između Merkura i retrogradnog Plutona, gde opet imate osobe koje su tu da vas opomenu, da vam skrenu pažnju, da vas uspore. Takođe, obratite pažnju na 23. septembar, zato što se tu jasno pokazuje da zbog nekih nekvalitetnih stvari, sad te nekvalitetne stvari vi hoćete da pripišite i drugim ljudima jer vam nisu pomogli da se to nešto ne realizuje. Ima tu nekih momenata gde se jasno vidi da je nešto propalo, da nešto nije uspelo. Tačno
ste nezadovoljni zato što neko ne deli istu ambiciju ili nema iste uvide i onda, što propada nešto na materijalnom planu, što zbog toga osjećate se baš u nekim situacijama baš onako i teško, čak i malo i potišteno. Znači ovo izaziva psihičke, pre svega promene, ali i psihosomatske, također se može pojaviti neki problem sa stomakom. I imamo poziciju koja se javlja 27. septembra, ona je opet povezana sa jednom vrstom mentalnog usklađenja kako bi, kada su misli sređene i kada prate neki, da kažemo, vaš duševno, materijalni, realni okvir ostvarenja, znači onda ste i vi zdravi, onda ste u ravnoteži. Tačno će vam taj 27. septembar omogućiti da budete realniji u vezi onoga šta je to što možete da postignete, jer su vam zdravstveni problemi uglavnom nastali zbog nezadovoljstva. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Ovna. Prelazimo na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Bika i njihova septembarska prognoza. Kada je poslovno materijalni moment u pitanju, sam početak meseca, 2. septembar, energija poslovanja poprilično u skladu sa vašom budnošću, sa vašom svešću, sa vašim očekivanjima, sa spontanošću, to daje elan, to daje pozitivan pristup poslu. Sa datumom 5. septembrom imamo trenutke koji daju vrlo kvalitetnu organizaciju, vrlo kvalitetan plan, spajaju se odjedanput dugoročni momenti, dugoročna planiranja sa nečim što možete korak po korak početi da sprovodite u delo, i ta priča i taj razgovor, bilo da sami sa sobom planirate ili sa drugim ljudima, pokazuje se da se tako može stići do važnih rezultata. 6. septembar je baš vezan za finansijski, za materijalni moment, još jedna od situacija u kojoj bikovi shvataju da uz jedno dobro kontrolisano finansijsko i materijalno stanje rezultat ne može da izostane. Tu već malo se verovatno ozbiljavate i shvatate da trebate da pristupite sistematično, planski, što sigurno i radite, jer vidite da će to uroditi plodom. Isti taj 6. septembar događa se da na poslovnom planu odnos između praktičnog ponašanja u poslu i nekih stvari koje definitivno vuku vas u neki, da kažemo, nov mogući ambijent. To više instinktivno nekako prepoznajete i vidite to neko pozitivno stanje koje se budi. Ovo je moment koji stvara definitivno elan i bikovi se osjećaju prosto spremni da se daju, a opet da imaju stalno, konstantnu energiju, znači postoji i mera i kvalitet u isto vreme. Sa istim tim 6. septembrom možemo da kažemo da se kvalitet opet na materijalnom i na tom nekom finansijskom planu obistinjuje, što bikovima jasno pokazuje da su tih nekih prvih 10 dana septembra dobri da se čovjek aktivira na tom poslovnom planu. Sa 10. septembrom, ulaskom tranzitne energije, vrednosti i kvaliteta u vaše prirodno polje međuljudskih odnosa, pokazuje se da su i drugi ljudi zainteresovani i primećuju ono što vi radite. Od 15. septembra imamo momente koji dodatno daju na organizovanosti i u vezi sa vašim ponašanjem vidi se da podižete kvalitet poslovanja na viši nivo, i to također je prikazano u simbolici, da kažemo, zdravog prelaska na neki viši, znači viši nivo kada je poslovanje u pitanju. Zatim 17. septembar, nešto što je vezano za finansijski i materijalni moment. Tu jasno pokazujete da nije problem da uključujete i druge ljude, da ulazite u saradnju, ali postoje pravila, nisu još toliko istaknuta, ali ljudi tu moraju da osete vašu ozbiljnost, znači jeste spremni za saradnju, ali kao da niste još uvijek dovoljno izgradili pravila, međutim to se osjeća u atmosferi, znači prosto odnosa ne ispadate nikako naivni. 21. septembar,
vrlo je značajan u poslovnom smislu kada je komunikacija u pitanju, zato što priroda i način vašeg razmišljanja i priroda uopšte ljudi sa kojima dolazite u kontakt pokazuje da su oko vas prisutne osobe koje zaista itekako nešto mogu pametno da kažu, da dopune ono što već negde činite i radite, i to je jedna od situacija preko kojih prepoznajete ko su te neke osobe sa kojima biste mogli da imate interakciju na poslovnom planu. Datum 23. septembar je specifičan po tome što se energija odnosa između kvaliteta i vrednosti i onoga što se kod vas dodatno preko, bez obzira što je retrogradan Uran, prepoznaje se da zaista ne radi se samo o materializaciji i o vrednostima, nego se zaista radi i o nekom, nazovemo ga tako, kolektivnom ambijentu gde se širi neki kvalitet i neka vrednost, znači koja prevazilazi klasičan materijalni moment, već stvara neku pozitivnu klimu. Vi ste tu definitivno nosilac te neke ideje i pokazujete ljudima da umete i mnogo više da sagledate, samo da ljudi budu realni šta je lako postići, a šta mora duže u vremenu da se čeka. Zatim imamo situaciju 25. septembar, to je jedna situacija koja daje odlične poslovne momente, priroda vaše organizovanosti, priroda vaše discipline odlično se uklapa u vezi sa stvarima koje na duže staze bi mogle da daju jako dobre rezultate, i to je ono što vas dodatno motiviše da ovde budete disciplinovani. Datum 29. septembar na finansijskom i na materijalnom planu ponovo pokazuje da na tom nekom nivou međuljudskih odnosa, na nivou prepoznavanja kvaliteta onoga što činite i radite, vi vrlo dobro znate da ono čime se ljudi kod vas dive nije baš uvek do kraja prepoznato kako vi to ostvarujete, kako vi to uspevate, i tačno po tome prepoznajete da li nekome trebate da otvarate više i nekako stvarate kvalitetnije odnose sa nekim ljudima, ili prosto morate malo da budete na distanci, jer neki ljudi prosto bi bili u stanju da vas idealizuju. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za bikove, prvo ćemo istaći trenutak koji dolazi na samom početku meseca. Priroda vašeg ponašanja je vrlo, da kažemo, harizmatična, vrlo je inspirativna. Način na koji se vi ponašate je takav da dajete više nego što partner može da uzvrati. Vama nije namera da partnera prebukirate energijom, ali definitivno vrlo ste inspirativni, vrlo energični. Imajte na umu da bi trebalo nešto od te vaše energije da se slegne kod partnera, da bi uopšte bio ispunjen smisao tog vašeg davanja. Sa 6. septembrom imamo trenutak gde kroz vaše prirodno polje, da kažemo, neke analize, neke sistematičnosti, neke organizovanosti, dolazi upravo taj jedan dokaz da sve što dajete i sve što pružate trebalo bi nekako da partneri upotrebi. U suprotnom se javlja neki višak vrednosti i tu prepoznajete da ne treba sve baš pokazati, treba tu neku energiju kvaliteta zadržati i unutar sebe. Sa 6. septembrom, istim tim 6. septembrom se potvrđuje da taj kvalitet vrednosti unutar vas raste, i to je jedna od situacija koja može biti problem kod svih astroloških znakova kad se pojavi višak vrednosti, jer osoba je navikla po inerciji da to ispolji na fizički i materijalni plan, što kod vas se poprilično jako vidi da energija prosto morala bi na ljubavnom planu da se proširi na neko opšte dobro, a ne samo na neke pojedince ili malu grupu ljudi. To se takođe potvrđuje i kroz još jedan odnos koji se događa na datum 6. septembar, gde kvalitet i vrednosti i nešto što stvara spontanu organizaciju i spontano angažovanje je u stvari čist dokaz da unutar sebe nosite nešto što ne može da bude podeljeno u da kažemo svakodnevnim interakcijama, nego ste definitivno sposobni da širite kvalitet, da kažemo ljubav i harmoniju u nekim višim okvirima. Sa 10. septembrom vam definitivno postaje jasno da i na nivou partnerskih dešavanja,
porodičnih, prijateljskih, ali i širih, dolazi se do prepoznavanja vaše harizme i vašeg kvaliteta koji nosite. 15. septembar takođe potvrđuje kroz vaše neke nove navike, kroz novi stil ponašanja, da je vaša priroda bića prosto motivisana da se razvija i na fizičkom planu, ali se jasno vidi da je to dubinski neki energetski okvir koji je mogao da se prepozna kod vas. Znači nije u pitanju neka inteligencija, već je prosto u pitanju period u kojem se dobro osjećate. Zatim 17. septembar, moment koji jasno govori da kvalitete i vrednosti koje emitujete, koje širite, koje drugi ljudi primećuju i na koje reaguju, moraju biti u jednom trenutku, da kažemo, nekako kontrolisani, zato što kvalitet koji dajete na fizičkom i na materijalnom planu neko daje sebi za pravo da živi kroz neke okolnosti sa kojima se vi možda ne biste složili, ali nećete biti nikakav sudija, samo ćete se skloniti od situacija i prestati nekome da pružate energiju ako se ne slažete sa pravcem dešavanja u kojem se ta osoba kreće. 23. septembar je specifičan zato što taj kvalitet i ta vrednost u jednom momentu konačno može da ostane čak i deo vašeg unutrašnjeg stanja, unutrašnje harizme, kao da ste uspeli da shvatite da ne mora da se nešto materializuje, da bi vi tu energiju, da kažemo, umilostivili, da bi je nekako izbalansirali. Ovo je jedna od situacija kada vrednosti i kvaliteti zaista počinju da dolaze samo do ljudi koji zaslužuju tu neku vrstu vaše inspiracije. 25. septembar, izuzetno kvalitetna energija, zato što upravo neko vaše ponašanje tada pokazuje da ste konačno određene vrednosti koje su suptilnijeg tipa uspeli da definitivno stavite na pravi put razvoja i pokažete koji je, da kažemo tako, jedini ispravni put koji bi najbolje izmaterializovao ono što vi pružate i dajete drugim ljudima. I 29. septembar, takođe specifična situacija u kojoj kvalitet vrednosti koje definitivno emitujete i širite, znači kad su drugi ljudi u pitanju, počinje tačno da se vidi da vi tu utičete na atmosferu i ljudi to shvataju. Znači vide da definitivno priroda vašeg uticaja na druge ljude ima tu nečega što definitivno je mnogo više, da kažemo, od same vaše fizičke pojave, što će opet razumeti samo ljudi koji vas istinski osjećaju, dok drugi ljudi na fizičkom i na materijalnom planu bi već tu možda prestali da vas prate. Što se tiče zdravstvenog plana, trebalo bi da obratite pažnju na sam početak septembra meseca, upravo u onom delu gde je prikazan kardiovaskularni sistem. Kod svih onih bikova koji će biti nekako mnogo uzbuđeni, mnogo sretni, svaka vrsta preterane aktivnosti, ali prosto vas naboj iznutra tera na to, moglo bi se pojaviti kod nekih bikova blaga preforsiranost, zadehanost, a negde i neka blaga aritmija ili povišeni pritisak. Sa 6. septembrom imamo jednu situaciju koja govori o tome da ćete napraviti prosto jedan, da kažemo tako, reset i jednu selekciju. Umećete tačno da razlučite nešto što je zaista dobro za vaše zdravlje, kako da odredite prioritete da bi vam zdravstveni plan bio u ravnoteži, i mislim da to možete jako dobro da uradite. Samo će vam se od sebe otvoriti šta je prioritet u zdravlju, a šta može nekako da sačeka ili koje stvari, znači bukvalno treba da budu na nekom zadnjem mestu, a koje su negde prioritetne. Treba da obratite pažnju i na 10. septembar, tada pogotovo kreće nešto na zdravstvenom planu da jasno govori šta je istinski kvalitet, a šta ne. Ponekada tu vidimo koliko smo u navikama, ukoliko smo u lošim navikama, unutrašnji plan vam govori jedno, vi radite drugo, tako da vrlo brzo ćete otkriti disbalans i otkrićete momente kako da uradite nešto u vezi sa fizičkim zdravljem. 15. septembar takođe pokazuje da ste spremni da mnogo disciplinovanije radite na svom zdravlju. To su sve slike koje daju jako dobre navike, znači spremne za usvajanje.
Mislim da tu ne samo da ćete imati samodisciplinu, nego i momente gde i na druge ljude možete da se ugledate koji vas ničim ne pritiskaju, ali ste tu jedni pored drugih da kažemo držite pravac ispravnog ponašanja. 17. septembar još jedna situacija u kojoj shvatate da na zdravstvenom planu ozbiljno se pokazuju neke stvari koje istog trenutka prekidate da radite jer shvatate da na duge staze definitivno štete vašem zdravlju. Tu ćete se pronaći u bilo kojoj situaciji, sama od sebe situacija ispolji se u nečemu što je loše po vaše zdravlje, pogotovo na duže staze. Trebalo bi da obratite pažnju i na 23. septembar. Tu možda imamo i najekstremniji moment prepoznavanja kako zdravstveni plan tiho i podmuklo se pojavljuje kao problem, zato što u prirodi vašeg bića, karaktera ili nečega što ste ili nasledili ili nečega što ste nesvesno usvojili, počinjete da shvatate da mnogi ljudi žive po nekim pravilima koje su nesvesno usvojili, a ozbiljno štete zdravlju. Ovo je čak i jedan revolucionarni pristup u otklanjanju nekih stvari, znači, koje dovode do problema na dugoročnom planu, a podmuklo, znači, funkcionišu sve do jednog tog možda čak i nekog slučajnog otkrivanja takvih nekih trenutaka. I pozicija koja se javlja 27. septembra, nešto što opet bikovima pomaže da u toj nekoj misaonoj kombinaciji sa opet nekim ponašanjima vrlo brzo vidite da nešto što nije učinjeno kako negde nalaže sama neka ravnoteža i harmonija, prosto jedan moment koji se otkriva u vezi sa nekim vašim ponašanjem koji jasno pokazuje da puno toga je rutina u ljudskom ponašanju i taj trenutak, tom trenutku ste zahvalni tog 27. septembra što se nešto prosto pokazalo već kao momentalna šteta i kao momentalan problem, čak i drugi ljudi uviđaju da to ne treba dalje da se nastavi, čak možda i kod drugih ljudi možete da prepoznate da ono što se njima desilo je za vas momentalan nauk. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku bika. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su blizanci i njihova septembarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, poslovno-finansijski plan u pitanju, na samom početku meseca, tačnije 2. septembar, događaju se neki momenti koji su za vas, da kažemo, blago frustrirajući, zbunjujući, zato što čas biste hteli nešto da uradite, čas se nečkate, pa se povlačite i taj moment jednostavno je najbolje živeti u nekom sporijem ritmu, bez oscilacija. Znači, ne odlaziti u krajnosti ni ushićenja, ni neke zbunjenosti i razočarenja. Sa 5. septembrom vas, možemo slobodno da kažemo, nešto spašava, zato što vam postaje jasno da određene okolnosti nisu samo zbog vas, nego i takva i atmosfera i prosto nešto mora da se nauči, mora da se obznani, mora da se spozna da bi kvalitet profunkcionisao. Sa datumom 6. septembrom, pogotovo kada je u pitanju finansijski i materijalni moment koji se tu izražava, vi tačno shvatate da mera onoga koliko se na početku septembra meseca suzdržavate da ne poletite, ali i da se ne ponizite, daje vrlo interesantne rezultate tamo gde mislite da niste dovoljno doprineli, pokazuje se na finansijskom i na materijalnom planu da rezultati postoje. Jeste da ste mnogo strepili, ali rezultati postoje onoliko koliko se kontrolišete u načinu vašeg ponašanja kroz posao.
Zatim imamo poziciju koja dolazi sa također isto 6. septembrom i tu se vidi taj moment koliko blizanac trpi, koliko mu je neprijatno, koliko je dezorijentisan s jedne strane, a opet vam nešto daje snagu i moć da prođete kroz tu neku katarzu i da shvatite da je strpljenje za vas spas kada je u pitanju budući kvalitet koji će doći tokom ovog septembra meseca. I na isti taj datum, 6. septembar, opet proporcionalno tome koliko se suzdržavate i koliko prihvatate možda i da budete podređeni i da možda radite poslove koji nisu na vašem nivou, opet finansijska satisfakcija. Apsurdna situacija, ispada kao da ste se prodali. Koliko ste se ponizili, toliko ste više zaradili. Malo je čudno i zbog toga se osjećate ucenjeno i nekako potkupljeno, ali prosto situacija je takva. Neki blizanci možda na uštrb novca, da ne dobiju novac, da ne zarade, ipak će živjeti prkos, ali postavlja se pitanje čemu to zapravo vodi. Zatim dolazimo do trenutka koji se dešava u petak 10. septembra, tada energija vrednosti, kvaliteta i novca ulazi u polje organizacije, ulazi u polje planiranja, tada vam postaje jasno da sve što je vezano za vrednosti uz neki sistem, uz neku postepenost, dolazi se do rezultata. Kao da tu vam već nekako je jasno da postoji neki sistem vrednosti koji niste mogli da spoznate kada je u pitanju uticaj poslovanja, glavnog poslovanja iz tog polja duševnih i emotivnih stanja koje vam stvaraju konfuziju. Sa 15. septembrom konačno dobijate taj trenutak razbijanja nedoumica, izlaska iz te neke magle, izlaska iz nekih nesigurnosti, konačno dobijate dešavanja koja su vezana za te okolnosti zbog kojih sad znate šta trebate da radite, koje poteze trebate da povučete i tad ćete shvatiti zašto je bilo dobro prvu polovinu septembra ipak se malo suzdržati i taj ponos nekako koji vam je izgledao kao da ste ukaljali, neki ponos kao da ste se mnogo unizili, počinjete da shvatite da je to bio i proces koji ste morali da prođete. Što se tiče trenutka koji se dešava 17. septembra, vezan je za također opet financije i materijalni moment, potpuno je jasno da je taj vid sistematizacije, taj vid učenja kako stvari da živite postepeno, korak po korak, jeste malo teško, ali priroda odnosa iz polja koje je vezano za edukaciju i obrazovanje jasno pokazuje da vi nemate problem da nešto učinite i da nešto usvojite kao neko iskustvo i znanje ako će to da urodi plodom i to će uroditi plodom. 21. septembar je moment koji vam na intelektualnom i mentalnom planu, a sve vezano naravno za posao, a usput i za edukaciju i obrazovanje, daje jedan jako dobar vetar u leđa. To veliko kruženje energije između vašeg znaka planete Merkur i retrogradnog Jupitera je nešto što vam mnogo znači u tom trenutku. Zatim dolazi se do pozicije 23. septembar, opet na nivou materializacije i na polju financija se dešava nešto gde vi shvatate da vrednosti se upravo pojavljuju onoliko koliko ste angažovani. Rekao bih samo da je najbitnije da vas nešto ne ponese, da vas neko ne uceni time ako više radite, više ćete i zaraditi, vi morate da pratite istinski impuls vašeg unutrašnjeg sazrevanja, morate da pratite da li je kvalitet koji postižete zaista pravi kvalitet, a ne da nešto žurite samo da biste više zaradili, a kvalitet tu definitivno propada. 25. septembar, još jedna od situacija za koju možemo da kažemo da je posebna i tu ste vrlo ponosni i zadovoljni sa sobom, tako da bit ćete sigurni da ste tog datuma i oko tog datuma povukli poteze koji su ozbiljni u vezi sa vašim dugoročnim poslovnim dešavanjima. 29. septembar, moment kada na poslovnom, to jest više na finansijskom planu, opet se
javlja taj jedan trenutak rada, reda i discipline, opet se pojavljuju vama vrlo jasni rezultati vizuelno, ali shvatate da mora da se steknu navike i mora da se stegne praksa. Mislim da blizanci uopšte ne beže od truda, rada i angažovanosti, samo nemojte dozvoliti da vas neko ubrzava, pogotovo će vam smetati kada neko vidi da ste uspeli da postignete kvalitet, a želi da vas ubrza i odmah prebaci na više nivo, što bi vama umelo nekad malo da zasmeta, jer vam se neko meša, znači tamo gde vi znate kad je pravi trenutak da pređete na više nivo. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za blizance, sam početak meseca sa 2. septembrom definitivno stvara neke dileme i neku blagu konfuziju i to je ono što vam naravno smeta i želite da emotivno svi ljudi kojima je stalo do vas, ali i vama do drugih ljudi, shvate da ste u nekom procesu i ne bi voleli da ništa se tu događa intenzivnije. Bilo bi dobro ako može situacija da sačeka sa emotivnim i ljubavnim planom. Sa 6. septembrom prosto se otvara više verovatno od partnera, to jest od drugih ljudi, taj moment da ste poželjni, da ste očekivani, da ste prisutni negde, međutim postavlja se pitanje razlike između partnerovih i vaših očekivanja. Sa istim tim 6. septembrom vi ste svesni da je nekad dobro pokazati se i doći u neku situaciju iako niste raspoloženi, iako niste za to neko javno izdanje i tu se kolebate. Jedan deo vam govori da će biti problema, da će biti partner ili ljudi nezadovoljni time što ste povučeni i introvertni, ali ako će neko da vas dočeka zaista zato što sa nekim sretnim momentima i sa nekim veseljem, zato što želi da vas vidi u bilo kakvom izdanju, vi ćete biti zahvalni ljudima koji žele da vas vide u kakvom god da ste raspoloženju i to se nekako i potvrđuje kroz taj 6. septembar, ali kratko ćete se zadržavati u tim nekim odnosima, jednostavno gledat ćete da se u kraćem vremenskom intervalu što više nečega razmeni što je potrebno i povlačit ćete se, ali će partneru biti krivo što još uvek niste izašli iz tog stanja. Sa 10. septembrom je jasno da se priroda vašeg emotivnog i ljubavnog plana kultiviše i ide nabolje, a sa 15. septembrom, kada energija vaše volje, snage i upornosti uđe u polje ljubavi, konačno ste nekako prevazišli određene oscilacije koje su vas pratile. 17. septembar pokazuje da na nivou emotivnog i ljubavnog sada ulazite u takve neke trenutke da se bolje kultivišete, bolje usklađujete sa potrebama drugih ljudi. Sa 23. septembrom pokazujete čak i nešto što je posebno specifično, pogotovo kod drugih ljudi koji znaju kakvi ste bili početkom meseca ili ranije, jer pokazujete definitivno da se interesujete i da definitivno prepoznajete potrebe koje možda uopšte nisu u skladu sa vašim unutrašnjim potrebama, pa to partner i ljudi oko vas do kojih vam je stalo i gde je nekome stalo do vas jako umeju da cene, da bi onda vi sa datumom 25. septembrom pokazali da i vi imate razloga da budete zadovoljni sobom i svojim napretkom i onda i drugi ljudi, da kažemo, obraćaju pažnju na vaše duševne potrebe i to je jako važan datum kada je ljubav u pitanju, 25. septembar. 29. septembra možemo slobodno da kažemo da je neka vaša disciplina, neka vaša navika, ali neka vaša iskrenost u usvajanju nekih obaveza i prepoznavanju nekih stvari, poštovanja, zaista postigla nivo zbog kojih i vi sami shvatate i kad nešto tehnički radite, da uopšte niste to samo odradili tako da biste ispoštovali partnera, već zaista se trudite da razumete kako je to gledati sa nekim očekivanjima i potrebama iz nekog drugog ugla. Što se tiče zdravstvenog plana, reći ćemo da je na samom početku septembra meseca taj emotivni i duševni plan toliko jako naglašen da je potpuno normalno što ste tako nervozni, što ste tako nestrpljivi. Psihosomatski momenti tada se najviše izražavaju. Vidi se da vam treba mir, samoća, treba vam malo neka distanca.
koliko budete to uspeli da prepoznate, toliko ćete sačuvati i svoju psihu i sebe na fizičkom planu, znači poštujte i tražite od drugih ljudi da poštuju ta vaša duševna stanja, znači koja traže ipak više osamljenost. Sa datumom 6. septembrom ćete biti zadovoljni kako ste uspeli određene zdravstvene probleme da nekako iskultivišete, ali još uvek situacija, da kažemo, ni blizu nije prošla. Sa datumom 10. septembrom možemo reći da ste uspeli određene zdravstvene momente da dovedete u neki nivo koji sad pokazuje se već kao ozbiljnije, sistematičniji. Sa tim 10. septembrom se vidi da je primenjena prava terapija, primenjen pravi lek, znači dobili ste ono što baš utiče da idete ka tome da imate stabilno zdravstveno stanje. Sa 15. septembrom situacija na zdravstvenom planu konačno ide na te neke bolje osnove, nema nervoze, nema napetosti, nema sumnje, nema strahova dok ste čekali neke rezultate, dok ste se oporavljali, da li će biti možda teže ili će ipak, znači, konačno sve biti kako treba. Od 15. septembra zdravstveni plan ide uzlaznom putanjom i idete, znači u tom pravcu koji se vidi da je regeneracija. 17. septembar jasno se vidi da trebate da poštujete pravila, norme i savete koji su vam pružili stručna lica u vezi sa nekim zdravstvenim problemima, znači koji vas možda još uvek negde prate, ali slabijim intenzitetom. Obratite pažnju na 23. septembar zato što je to upravo granični moment da definitivno određene zdravstvene tegobe stavite u mnogo manji procenat. Tu se tačno vidi da se događa prava regeneracija i pravo ozdravljenje. To se i potvrđuje sa 25. Nema realno prevelikog još opuštanja, ali u mnogo manjem procentu je zdravlje sad naglašeno i pokazuje se revitalizacija, pokazuje se pozitivna energija i pokazuju se zdrave navike. Ovo je bila septembarska mesečna prognoza za sve osobe rođene u znaku Blizanaca. Prelazimo na sljedeći astrološki znak, a to su osobe rođene u znaku Raka i njihova mesečna septembarska prognoza. Krećemo prvo sa poslovno-materijalnim momentom. Poslovna energija na samom početku septembra meseca, tačnije sa 2. septembrom, dolazi iz polja koje traži vašu intelektualnu i mentalnu pojačanu aktivnost. To u određenim situacijama daje nekad i nepotrebna ubrzanja, tako da se od rakova očekuje na poslovnom planu da osete kada je potrebno da intenziviraju, a kada da popuste kada je posao u pitanju, jer je podjednako potreban taj balans i ubrzanja, ali i usporenja. Sa 5. septembrom ćete upravo dobiti neka objašnjenja, dobit ćete tu informaciju ako vam slučajno zafali ili će vam doći spontano, kroz savest, kroz neki malo bolji moment sagledavanja stvari ili će vam doći kao neka instrukcija sa strane. Uglavnom, te informacije su vam jako korisne jer vam prave onu potrebnu meru kako pristupiti kada je posao u pitanju. Sa datumom 6. septembrom se jasno vidi da vrednosti, kvaliteti i materializacija se pokazuju kao nešto što neminovno mora da se desi, jer ono što činite i što radite sigurno je bitno i važno za druge ljude, tako da finansijski materijalni plan je tu kvalitetno naglašen. To automatski sa istim tim datumom 6. septembrom opet pojačava onu prirodu toga koliko se aktivirati. Ovde se sad vidi kako sa tim 6. septembrom postoje trenuci kada treba intenzivirati i pojačati dešavanja, ali to znaju da budu zaista samo kratke faze i onda upravo u pravoj meri primene intenziteta i popuštanja imamo jako dobre rezultate sa istim tim datumom 6. septembrom, pa ćemo reći da je 6. septembar jako značajan moment kada su ti poslovno-materijalni rezultati u pitanju i tu će čak i drugi ljudi biti zadovoljni kako ste se uspeli ophoditi prema tim obavezama, jer je to nešto što može imati elemente opšte dobrobiti.
Sa pozicijom koja dolazi od petka 10. septembra imamo okolnost koja na finansijskom i materijalnom planu ulazi u vaše prirodno polje budnosti, u prirodno polje svesti, vrednosti i kvaliteti. Sada počinju da se bolje prepoznaju, sve što činite i sve što radite odjedanput je bolje primećeno, prepoznatljivije i vi se nekako lakše i jednostavnije osjećate jer videli ste da je nešto uspelo da se prikaže u onom smislu, znači u kojem ste i vi hteli, a u kojima i drugim ljudima odgovara to nešto što vi činite i radite. Sa 15. septembrom postajete nekako, da kažemo, osjetljiviji. To je negde i u duhu i u prirodi vašeg znaka. Tačno tu upravo bolje znate za meru kad treba pojačati, kad treba smiriti energiju, dok recimo to sa prirodnim trećim astrološkim poljem malo je više osciliralo. Od 15. septembra tačno znate kojim ritmom trebate nešto da činite i da radite. Sa 17. septembrom dolazi se do tih nekih opet materijalnih i finansijskih momenata gde vam je potpuno jasno da određeni kvaliteti i vrednosti moraju da se više cene i više poštuju. Ne želite baš tako da pružate i da dajete ne zato što ste sebični ili hoćete da nešto zadržite za sebe, nego tražite da ono što je kvalitet i vrednost mora da ima kulturu trošenja i kulturu vrednovanja. Vi nemate problem sa tim, ali možda bi vas vređao način na koji neko se ophodi prema stvarima, znači koje vi živite, da budu u kvalitetu, da budu prepoznate u vrednostima. Što se tiče datuma 21. septembra, to je jedan jako značajan datum zato što na nivou informacija i komunikacija, a sve u vezi sa poslom, dobijate i sami neke spoznaje i saznanja, a dobijate i neke instrukcije širih razmera gde ste zadovoljni što neko na vreme predlaže, govori i priča o stvarima kako bi upravo neke stvari za koje se ne samo vi, nego i drugi ljudi zalažu ekonomičnije i kvalitetnije koristile. Zatim dolazimo do datuma 23. septembra. Tu imamo opet jednu situaciju gde vrednosti i kvaliteti koje definitivno i u sebi sada još dublje negde živite i prepoznajete zbog ove vrlo jake i snažne energije gde priroda vaše inspiracije, priroda nekog vašeg višeg gledanja na određene stvari, bilo da ih vi živite, bilo da neko drugi proizvodi taj kvalitet, imate potrebu da na jedan specifičan način izvršite kao neku edukaciju i neko osvešćenje ljudi da bi taj kvalitet i ta vrednost zaista ljudima bila predočena, da ne bi bila bespotrebno potrošena, da ne bi bila na pogrešan način življena. I kada je u pitanju 25. septembar, tada se na nebu formira jedan opet vrlo kvalitetan aspekt koji jasno govori da rakovi shvataju da se nešto na poslovnom planu može desiti gde vi kao pojedinac i još plus usput sa takvim poželjno bi bilo većim brojem pojedinaca krećete u neke poslovne okolnosti i neka ponašanja i dešavanja koja jedino tako nekim udruženim momentom mogu da donesu velike promene kada je nešto na poslovnom planu od opšteg značaja u pitanju, od opšteg rezultata je tu nešto u pitanju, to se može jedino zajedničkim udruženim radom, znači sa istim osjećajem, sa istom svešću o bitnosti i važnosti, usklađenosti, bez toga da iko tu štrči da bude bitan i važan. I pozicija koja se dešava 29. septembra također je bitna na poslovnom planu, tamo gde je prikazana energija finansija, gde je prikazana energija kvaliteta. Imamo upravo jedan trenutak u kome možete da kažete da ste se uspeli izborili, uspeli ste se izboriti za te neke vrednosti i tačno se primećuje da su te vrednosti još uvek nedovoljno stabilne, neko mora da vodi računa, da pazi u vezi sa svim tim stvarima, ali verujete da konačno te neke okolnosti koje su se dogodile baš sa 25. septembrom omogućavaju da je kvalitet i da je vrednost onoga što činite i onoga što radite, što realno ne možete skroz do kraja sami da zadržite i da sačuvate, konačno dobilo neku atmosferu da ono što je kvalitet i vrednost vašeg angažovanja, pa samim tim i angažovanja i drugih ljudi sa vama, znači nešto što zaista treba
da zasluži neko poštovanje kada se ta stvar troši i kada se ta stvar koristi. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za rakove, na samom početku septembra meseca imamo jednu situaciju koja tu oko 2. septembra govori o načinu vašeg ponašanja u kojem hoćete da se angažujete, hoćete da pričate, hoćete da učinite, da uradite, ali u jednom trenutku shvatite da neke stvari nisu dovoljno primećene, pa trebalo bi da vidite kad je pravi trenutak da učinite i da uradite nešto za partnera, ali piše da biste trebalo mnogo više pre da uradite nešto za sebe. Sa datumom 6. septembrom jasno shvatate da odnos na emotivnom i ljubavnom planu morao bi negde da prati taj moment kada sam partner ili ljudi oko vas žele da se nešto učini i uradi. Bez obzira što vi znate šta bi bilo dobro, vi ćete ovde osluškivati energiju vaših bližnjih ili osoba sa kojima želite da budete u kvalitetnoj interakciji, pa ćete shvatiti da je možda vaša svaka 3., 4., 5. reakcija bila ona koja je potrebna. Sa istim tim datumom, 6. septembrom, će se upravo dogoditi to neko otrežnjenje. Tačno ćete shvatiti da trebate da se aktivirate onda kad je baš potrebno i to će upravo i doneti jako značajne rezultate. Shvatit ćete u stvari da vi više primećujete nego što je potrebno da to odmah sprovedete u delo, nego eto sa nekim zakašnjenjem možda će čak imati i više efekta, kao da će energija onda biti, da kažemo, nekako zbrojena. Sa 10. septembrom možemo da kažemo da ulaskom planete ljubavi u vaše privatno polje ljubavi, energija kvaliteta i vrednosti konačno dobija tu neku ravnotežu da ono što je u vašoj duši i u vašoj prirodi duševnoj, kao i onoj koja spontano proizilazi u neko ponašanje, u neki vidljivi moment, konačno i vas negde neko, da kažemo, tu shvata. Ali i vi onda još bolje prepoznajete druge ljude oko vas jer se otvaraju pod uticajem vašeg kvaliteta. Sa 15. septembrom se vidi kako taj vaš onda emotivni i duševni deo pod uticajem jačeg fizičkog ispoljavanja i te neke jače fizičke energije, vi onda postajete definitivno sposobniji da kad nešto učinite i uradite, drugim ljudima dočarate koliko čak i ako oni to možda nisu tražili, vi prepoznajete šta je dobro za druge ljude da uradite i učinite, mada opet i to može izgledati kao da pre vremena neke stvari vidite, pa to nekim ljudima ne prija da se dogodi pre nego što i sami prepoznaju, ali vi ste tu da pokušate da neke stvari predočite. Sa datumom 17. septembrom se pojavljuje upravo još jedan moment u kojem morate određene emotivne i ljubavne momente da živite sami sa sobom dok ne dođe trenutak da i partner ili bliske i drage osobe to prepoznaju kao neki kvalitet, pa ćete jednostavno shvatiti da i tu pre vremena prepoznajete određene vrednosti, možete živjeti te stvari sami, iako biste htjeli da podelite sa drugima. 23. septembar je pogotovo specifičan jer se jasno vidi koliko energija ide u tom pravcu da moraju se osvestiti unutar vas neke stvari koje izgleda upravo kultivišu prirodu vašeg duha. Znači, tačno postajete osoba sa tajnom. Shvatate da će možda morati duže vremena da prođe pre nego što takva vrsta duševnog stanja koja bi trebalo da bude, da je od opšteg značaja i da se što pre prepozna, shvatate koliko imate, znači, trenutke lucidnosti koji ozbiljno kasne na fizičkom i materijalnom planu. Vi tu stvari samo trebate da zračite, ali načekat ćete se dok određen kvalitet se prepozna u nekom širem smislu. I tu dolazimo onda do 25. septembra, jako ste zadovoljni što se pojavljuju upravo neki trenuci, ali to obično je negde, kao negde ozbiljno izvan vašeg svakodnevnog životnog dešavanja, nešto ka čemu vi težite, nešto što vi osjećate, prepoznaje se jako negde daleko od vas, što znači da biste emotivnu i ljubavnu energiju pre mogli da doživite tako što prosto shvatite da je kvalitet realnosti
vaše duše na fizičkom i materijalnom planu, ono što bi vas odvuklo u neki avanturizam i neka daleka, neko odvaživanje da odete izvan zone svakodnevnog života. I 29. septembar upravo je jedna od tih situacija koja jasno pokazuje da taj dubinski kvalitet, znači vašeg bića, se prepoznaje u nečemu što je relacija sa prostorom i sa vremenom, što vama opet malo i kao neka idealistička stvar i ne baš tako realna stvar, ali opet uspela je da uspostavi kontakt sa realnošću, to vam stvara neki mir, pa makar ga proživljavali opet nekako isključivo sami sa sobom, važno je da se zaokruženje dogodilo. I kada je u pitanju zdravstveni segment, na samom početku septembra meseca ta prejaka intelektualna i mentalna energija je nešto na što trebate da povedete računa. Prosto nemojte se nervirati i nemojte brzati. Vi bi sami sa sobom znali kako treba da učinite i uradite neke stvari, ali tamo gde hoćete da se uskladite, tamo gde hoćete da pomognete, shvatit ćete jednostavno da ne trebate nigde da se mešate sa strane gde vas neko nije pozvao i ne treba vas. Tek kad vas neko pozove, bit ćete za druge korisni, za sebe ste mnogo korisniji i nema toliko zdravstvenih problema ako nema drugih ljudi pored vas. Sa datumom 6. septembrom se pokazuje da upravo svi zdravstveni problemi nastaju dobrim delom kada opet deo svoje emocije, osjećanja i iskrene potrebe u međuljudskim odnosima ne možete na pravom nivou da prenesete i taj moment blagog razočarenja ili taj moment čežnje za iskrenim odnosom je ono što rakove često učini previše sentimentalnim, pa se i tu pokaže neka vrsta psihosomatike, obično neko blago uznemirenje, ne mora da bude velika nervoza ako opet umete da se povučete i proživljavate kvalitete, znači sami sa sobom, bez obzira što niste u nečemu shvaćeni i prepoznati. Sa 10. septembrom se situacija popravlja. Možemo da kažemo zadovoljni ste interakcijom i kruženjem energije kroz sebe. Sa 15. septembrom počinjete takođe da shvatate da unutrašnja energija je konačno dobila način kako preko vas samih da se aktivira, pa ćete vremenom videti da kad vi u nekim aktivnostima ste angažovani i pokažete jednostavno da ste tu sretni, onda i drugi ljudi počnu da primećuju da trebaju da prate taj vaš ritam i eto vam društvena komunikacija, eto taj moment kako da se spontano, prirodno reši ta neka usamljenost, znači ljudi počinju da vas osjećaju kada ste vi sami sa sobom zadovoljni bez potrebe da tražite druge ljude. Zatim imamo taj datum 17. septembar koji jasno pokazuje da čak u jednom trenutku sada ne želite da pustite neke ljude znači u svoj život da vam upravo ne bi pokvarili neku regeneraciju, neki moment uspostavljanja odnosa sa sobom, jer u suprotnom postajete malo i kivni i ljuti na sebe zašto sada znači ubacujete ljude, znači kada ste videli na samom početku meseca da ti isti ljudi znači prosto kvare raspoloženje i kvare vam vaš kontakt sa sobom. Sa datumom 23. septembrom pogotovo možete da uvidite koliko je važno za vaše zdravlje da budete sami, da budete okrenuti sebi. Mnogo je bitno i važno. I datum 27. septembar je jedna vrlo interesantna stvar, zato što ne samo vaše ponašanje, nego i vaše misli, ali i sam ambijent počinjete da shvatate koliko je važno, a to je vrlo važna informacija za sve astrološke znakove, koliko određen duševni impuls uopšte koji se rađa i koji je životno bitan i važan, niti se uklapa u vaš intelektualni koncept, fizički, vaš telesni koncept, čak ni prostorni koncept. Postoji jedna ozbiljna kontradiktornost koju možete da naučite kroz taj 27. septembar. Tu vam je jako bitno takođe da imate gotovo meditativni moment da biste uopšte prirodu tog impulsa doveli do nečega da hrani na zdravom nivou vaše misli, vaše telo, pa čak i da na kvalitetan način utičete na ozdravljenje, da kažemo, prostora. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku raka.
Stižemo i do posljednjeg astrološkog znaka, u pitanju su osobe rođene u znaku Lava i njihova septembarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju na samom početku meseca, imamo situacije koje traže od Lavova da budu vrlo praktični, vrlo realni, jednostavni, bez širenja, komplikovanja, bez nepotrebnog nagomilavanja energije. Sve treba da bude korak po korak i poslovni plan će tada zaista se pokazati kao ispravan. Tako ćete ispravno da gradite sebe na poslovnom planu, zato što vam je to dobro za stvari koje tek dolaze. Sa 5. septembrom ćete upravo imati tu jednu situaciju koja vam pomaže kroz komunikacije, čak i kada dobijete neke informacije od nekih ljudi koje ne razumete baš odmah šta pričaju, ali ti ljudi spuštaju se na neki vaš nivo i tačno vam pokazuju da možete da im verujete. Naravno, vi opet idete korak po korak. Sa 6. septembrom se događa jedna situacija koja je baš važna za finansijski materijalni plan, ta kombinacija gde niste opterećeni koliko se brzo razvijate, to jest idete dosta sporo, koliko malo informacija vam pritiče, ali kad pogledate kako se polagano razvijate i kako stvari ipak se kreću na bolje, niste zadovoljnim brzinom, ali se kreću na bolje, tamo gde ste poštovali stepen svog razvoja i brzinu razvoja, finansije se prikazuju kao zaista kvalitetne. To u jednom trenutku, kroz isti taj 6. septembar, u jednom momentu Lav prihvati svoju situaciju takva kakva jeste, na isti taj 6. septembar događaju se neke situacije gde ste u okviru nekog šireg prepoznavanja prepoznati kao element koji ne treba da bude izostavljen i vi ste uključeni u taj finansijsko-materijalni moment, jeste da se malo osjećate poniženo i da to nije na vašem nivou, ali ste vi u funkciji, imate materijalnu, aktivnu tu fizičko-materijalnu energiju zaokruženu. Sa 10. septembrom postaje Lavovima jasno da će kvalitet, vrednost i materializacija morati da se živi jedino kroz taj neki trenutak gde tačno trebate da osetite da ste na tom nekom razvojnom nivou. I dalje vas muče situacije u kojima biste želeli da budete negde gde je bolje, ali shvatate da to mora da se nekako zasluži i to je proces. Jako dobro počinjete to da shvatate od 15. septembra i to je za Lavove spas u poslovnom tom materijalnom momentu. Bukvalno ćete gotovo do kraja novembra imati taj trenutak koji vam pomaže da tačno korak po korak napredujete i budete zadovoljni prihvatanjem novih obaveza i konačno nekom nivou koji vam obezbeđuje da se osjećate dobro. To se kroz 17. septembar potvrdi upravo jednim testom gde vi znate da ste se i trudili i angažovali, možda niste dovoljno zaradili, ali vi shvatate da te lekcije, da kažemo, samo poštovanja i svesti o tome gde se trenutno nalazite, moraju da se zadovolje. Znači tu nema nikakvog preskakanja. Zatim imamo jednu situaciju koja se dešava 21. septembra, odlična je što se tiče informacija i komunikacija, to su te neke stvari gde vam prija da dobijete potvrdu, da dobijete pohvalu, to vam mnogo, zaista vam to mnogo znači, zato što i osjećate da su to ljudi rekli, zato što zaista žele da nastavite u takvom nekom momentu. Onda se opet kroz 23. septembar dogodi jedan trenutak u kome shvatate da neki napredak koji ste napravili unutar sebe je mnogo jači nego koji se potvrdio na materijalnom planu, nije vam toliko krivo što se niste, da kažemo, toliko potvrdili na materijalnom planu, ali iznutra se osjećate posebno. To se pogotovo, znači, osjeti i sa datumom 25. septembrom, taj moment ćete zaista doživjeti kao nešto zbog čega ste ponosni na sebe i sami, ali dobijate opet i potvrdu od strane drugih ljudi sa kojima sarađujete. To je moment zbog kojeg ponovo dobijate snagu da se krećete unapred. Sa 29. septembrom još jedna od situacija u kojima vidite napredak, na materijalnom planu nije toliko jak, ali je definitivno znak da će sigurno zbog svih takvih nekih okolnosti nastalih od 10. preko 17. 23. i na kraju tog 29. septembra u jednom momentu uslediti sigurno pravo finansijsko materijalno zadovoljenje.
Na emotivnom i na ljubavnom planu sam početak meseca je otprilike prikazan tako kao da lavovi oko tog 2. septembra nisu baš zadovoljni, da kažemo, u kakvom su izdanju. Lavovi se tu malo, da kažemo, nekako stide, ne žele da se pojavljuju, žele da budu malo povučeni. To nije reprezentativno stanje i oni su toga svesni. Vi sa 5. septembrom izgladite, da kažemo, malo kroz komunikaciju nešto i kroz 6. septembar takođe nekako pokažete neke manire i pokažete da ste tu i da umete da uspostavite odnos, ali naravno svesni ste da to nije ni blizu nešto zbog čega biste vi mogli da kažete da ste tu spremni da se opustite, ali ste spremni kroz taj 6. septembar da malo poradite nekako na sebi, da pojačate malo tu svoju neku energiju, malo se trudite, znači da budete fizički aktivni, radite na nekoj svojoj kondiciji, radite na svom samopouzdanju i to se zaista od strane partnera pokaže oko tog 6. septembra da i vaše malo je nekome kome je stalo do vas sasvim dovoljno. Samo da vi ne budete nekako sujetni i da ne budete neraspoloženi što niste ni blizu u pravoj ravnoteži sa osobom do koje vam je stalo. Od 10. septembra dobijate još jedan moment koji ne smete da propustite kada je u pitanju angažovanje drugih ljudi prema vama. To ne smete doživljavati kao da vam neko daje milost, to je prosto nešto gde neko vas nesvesno testira i sudbina vas testira i ta osoba vas takođe više nesvesno nego svesno stavlja u situaciju da trebate da prihvatite da budete pod nečijom zaštitom, emotivnom. Znači, ta osoba je verovatno mnogo stabilnije nego vi. Ako to propustite, ako to ne prihvatite, mogli biste imati problem. Verujem da od 15. septembra shvatate da između 10. i 15. mogli ste da dozvolite to nešto da nekome slepo verujete. Sa datumom 17. septembrom se pokazuje zašto je važno da imate nekoga ko vam je glas razuma i glas savesti, znači neko ko vidi bolje od vas i bolje razume, ne traži od vas da ga slepo slušate, ali traži da ga prihvatate kao neko ko u jednom trenutku stoji na nekom višem mestu i bolje vidi. Takođe se potvrdi kroz 23. septembar koliko je važno da imate nekoga, znači, kome možete da verujete, jer na taj način određena emotivna stanja i određena iskustva ne možete tako lako da proživite sami, to su prosto procesi koji imaju neki svoj ritam. Zatim dolazi se do toga da 25. septembra konačno uvidite zašto taj trenutak kada nešto, iako vama duševno nije bilo blisko, a u nečijoj duši je bilo blisko, ali džaba nije mogao neko ni intelektualno, a i to duševno je moglo jedino kroz poverenje, zašto je ponekad ipak vera jako bitan i važan moment, iako ne znate kako će se uklopiti. 25. septembra shvatate da je ta osoba ipak neka vrsta vetrobrana za ono što tek treba da iskusite na nekom ličnom novom duševnom otvaranju, a to je vrlo značajno za emotivne odnose. I datum 29. septembar, još jedna lekcija u vezi sa poverenjem. Naravno, to su već neke okolnosti gde se malo zabrinete kako ćete pored nekog intelektualnog i mentalnog stanja koje se budi, da dozvolite da vam duševno stanje bude jače od tih intelektualnih energija. Prosto verujte da će vam to biti izuzetno bitna i važna lekcija. To su inače lekcije koje će se snažno pojavljivati u nedeljama i mesecima ispred nas, gde mora, bez obzira na intelektualnu sigurnost, da radi unutrašnji neki impuls koji može instinktom da kaže da nešto nije dovoljno intelektualno stabilno koliko mislite. Zato vam je energija te osobe iznad vas, nekoga ko želi da bude tu pored vas, a vi ne znate da li ga iskreno volite i poštujete, ta osoba je dobra da postoji. Što se tiče zdravstvenog plana za lavove, na samom početku meseca imamo tu jednu situaciju koja vas stavlja u okolnosti da ste malo tromi, da ste malo spori, možete biti lenji, možete jednostavno biti neodlučni, nezadovoljni, ne smete jednostavno dozvoljavati da vas to stanje zahvati previše jako, trudite se da budete fizički aktivni, da se bavite nekom najobičnijom rekreacijom i najobičnije fizičke vežbe bez ikakvih preambicioznih poduhvata su bitne za vaše psihosomatsko stanje, jer ovde se javlja jaka lenjost. Sa 6. septembrom se pojavljuje taj jedan trenutak da shvatate da uz malo, da kažemo, napora
se pojavljuje taj trenutak boljeg raspoloženja, konstruktivnije misli, duh se probio do tela, a telo je jednostavno bilo, da kažemo, statično i moralo se prodrmati. Sa 10. septembrom pojavljuju se neki trenuci koji govore da na zdravstvenom planu morate upasti u kontradiktornosti. Jedan deo instinkta vam govori da nešto ne radite kako treba. Ne traži se od vas da krenete odmah. Tačno se vidi da od 15. septembra sve što je akumulirano između 10. i 15. septembra nije bilo prijatno, ali moralo je da ukaže na neke stvari koje ili ne mislite ispravno ili ne činite ispravno ili oko vas nije atmosfera koja je ispravna. Znači sa 15. septembrom počinjete da shvatate šta vam unutrašnji dublji glas govori. Negde je bilo potrebno skoro 5-6 dana da bi to uopšte došlo do materializacije i ispravnijeg ponašanja. Zatim dolazimo do situacije koja se dešava 17. septembra gde počinje već da se pojavljuje nešto što se potvrđuje sa spoljašnje strane tako što neki ljudi vam izgovore rečenicu da su samo čekali trenutak kad ćete sami da uvidite jer nije bilo smisla da vam neko otvara oči. 100% biste bili buntovni i govorili biste nekome kako se neko meša u vaš život i kako neko prosto nema pojma u vezi sa nečim, a u stvari najbolje kad se čovjek sam otrezni i probudi, to ćete doživjeti 17. septembra, da tačno vidite, iako vam neko možda čak ne bi ni rekao, da zaista ne bi imalo smisla da vas je neko ubeđivao u nešto što ne radite ispravno, a šteti vašem zdravlju. Pa onda recimo sa 23. septembrom i tad dodatno još shvatite koliko postoji mnogo stvari koje čekaju da primetite, ali prosto čovjek je ponekada ograničen, konzervativan i slep i živi rutinski i ne može jednostavno da izađe iz šablona ponašanja. Da biste sa 27. septembrom doživjeli nešto baš na intelektualnom i mentalnom planu, dovoljno je samo taj mentalni plan, ne mora ni na fizičkom planu da krenete toliko da se menjate, a ni na prostornom da neke stvari, da kažemo, menjate oko sebe, ali ćete jednostavno shvatiti da postoji nešto što na zdravstvenom planu ipak mnogo unapred opominje pre nego što se materializuje. Najviše trebate da obratite pažnju kada su upalni procesi u ovom mesecu u pitanju. Ovo je bila mesečna septembarska prognoza za sve osobe rođene u znaku lava i sa lavovima završavamo današnju emisiju. U ime tehničke ekipe koja je realizovala ovu emisiju i u moje ime, do sljedećeg meseca, prijatno i svako dobro.